Roditelji, dobro dan, hvala vam prvo što ste došli. Dakle, roditelji, nekoga ko bi danas imao 33 godine, ako je vaša priča, naravno, istinita. Ja moram tako da kažem. Dakle, Zorica Jovanović i Goran Mitrović. Sad, teo bi da mi ispričate kako je to izgledalo. Jer vam to običaj inače da radite torte, da obeležite rođendan nekoga koga ne. Svake godine. Svake godine, jel? Svake godine. Gde god se nalazili, jel tako? Gde god se nalazimo. Sad smo prvi put ove godine u Srbiji. Dobro. I kako izgleda taj dan? Tužan. Malo srećno, malo veselo. I onako je inače tužno. Nije on tu. Ste došli familija, jel? Da, da, familija. Tu što ima u Srbiji. Tu što smo došli. Familija je došla. Mali ručak. A recite mi, kako se onda, o čemu ste pričali, interesuje me naravno? Pa prvo su nam čestitali i poželili nam sreću da ga nađemo. Da bude živ i zdrav, gde god da je. Tako uvek. A vi imate još dece, jel? Imamo još dvoje. Još dvoje dece. Oni nisu u Srbiji, vi živite inače u Beču, to sam dovoljio da kažem. Sad mi interesuje, kakav je njihov odnos? Oni pričaju o svom bratu koga nema? Čerka više. Koliko ona ima godina? Ona ima 32 godine. 32 godine. A sin? Sin ima 14. On zna za sve, za svaku priču. On je još dečak. Sve zna. Razume, ali čerka više razume. Čerka više. Da. Kad priča sa nekim, kaže to moj brat. Imala sam brata, ili kaže tako ili izbegava možda to? On kaže da je imao brata, da je bio beba i da je ukrađen. Da je ukrađen, tako govori? Tako on kaže. A sad, a čerka? Za čerku ne znam tačno kako ona kaže. Njega sam čula kako priča, o nju nisam nikad. Ona samo uvek dolazi za taj dan kad je njegov rođen. Pošto kažu, najveća vezanost između brata i sestre. To je uvek tako. Jer recimo, mene je najbolji prijatelj celog života bila sestra. Moja pokojna sestra. I znaš što znači, i za muškarca je jako važno koji je odrasta u sestru, bit će bolje kasnije u braku. Jeste se čuli sa svojom desom tada, kad ste, ajde, kažem, proslavljali taj rođendan? Jeste. Jesmo. Zvali su nas šta radimo, kako i tako. A oni su zvali, pošto znaju da je rođendan. Ćerka je zvala, je li došlo neko ko je došlo, koga ima i tako. Normalno sve što je trebalo. E, priča, vi imate interesantan deo priče i oko toga, dakle, nešto što je pokušaj zloupotrebe tuđe muke. Dakle, od strane policije, to ćemo čuti malo kasnije. A vas ću zamoliti, izmišljam šta se sve to događalo, kako ste vi saznali, kako ne saopštimo. Sada predstavljam drugi gosti. Hvala vam, dragi gosti. Malo ćemo danas malo pričati o nečemu, o zakonodavstvu više. Treba se usvoji jedan zakon kada je reč o nestalim bebama. I to je vrlo, vrlo bitan ovaj zakon. I još dodno obavestimo gledalce, oni koji sumljaju da su im bebe nestale, da bi trebalo da podnesu odmah zahtev usvajanje zakona, oni koji nisu da tada podneli zahtev nemaju prava više, je li tako? Ana Pejić, pošto ću s tobom pričati malo više o tome. Jeste, hvala vam na pozivu. Znači, šta nam je činiti? Zakon je u pripremi, sigurno će biti usvojen, jer se u decembru mesecu zaseda Komitet ministara Saveta Evrope, koji je zapretio nekim merama, piše se rezolucija u Srbiji. Znači, s obzirom da je 5 godina, odnosno krajem 2014. istekao rok da se ovaj zakon donese u primjeru, ne ovaj, nego... Dat je rok bio, tako? Da, da, rok je bio godinu dana, od 2013. do kraja 2014. Taj rok davno istekao, od 2014. do danas, svaki malo, svaki par meseci Komitet ministara upozorava Srbiju da kasni i da nije uradila ništa. Međutim, posle našeg odlaska u septembru mesecu, a i zbog neke druge stvari, ne samo zbog toga, Savet Evrope je donio odluku da pooštri odnose prema Srbiji zbog nepoštovanja suda, Evropskog suda za ljudska prava, i naručili su rezoluciju da se napravi za decembar mesec. Otuda ova hitnost u donošenju zakona. Da se donese, da. Moram nešto pitati, ali po vašem mišljenju, zašto se to odugovlači toliko? Jel to su nečiji interesi čuvaju ili... Da. Tu ima puno faktora. Puno faktora. Jedan od faktora je što su ljudi koji su krali decu i trgovali decu vrlo moćni. Drugi, jedan od faktora je što mi kao roditelji nismo bili uključeni u tu igru i mi smo uvek bili a priori protiv tog zakona. Možda neki put, pazite, mi smo države prevareni. I kad si jednom prevaren, onda je teško vratiti poverenje. Znači, ako država tebi nešto nudi, ti to a priori odbijaš. Jer nas nikad niko nije pozvao da nam objasni. S tim da kažem da
smo se molili za pomoć. Recimo, jedna od ustanova koja je trebala stati bar na našu stranu, bar da nam objasni, bar da da rešenje ili predlog, to je Srpska akademija nauka, kojoj se mi obraćamo do ludila već par godina i uz dva pokušaja su nas odbili, neće da nas prime, mi tražimo pomoć. A na koji način nas odbiju? Pa, evo ovako, jednom su nam rekli dođite u četvrtak u 2 sata. Mi smo se spremili za taj četvrtak. Kad je došao četvrtak u 12, oni su javili ne može u 2, predsednik Kostić negde ide, dođite u 12. Mi ne možemo doći u 12 kad ne živimo u Beogradu. Znači, nama treba da preletimo sat vremena da bi stigli, ali nismo mogli. Sljedeći put, kad smo molili da nas prime, rekli su dođete taj dan u toliko sati, ne pitajući nas da li možemo, mi smo baš taj dan bili u Strasburu. I rekli smo, ajte, kad dođemo iz Strasburu, odmah idemo kod vas. I da vas malo obavestimo šta su vam tamo rekli. Međutim, oni su rekli da je njihov član Akademije Veličković umro i da su zauzeti oko sahrane i ne mogu nas da prime. Znači, mi smo deca ničija. Nas niko neće da pomogne. Kad bi nam neko objasnio neke stvari, možda bi ne bi postojao taj raskol između roditelja, unutar roditelja i između države. Ana, nastavit ćemo, imamo dosta mi da pričamo danas. Ti inače imaš i ličnu svoju priču. Da, imam, naravno. O tome ćemo lako. Milka Kreće, dobar dan. Inače da kaže, obe ste članovi udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine, je li tako? Tako je. Koliko je u vašem udruženju ima roditelja koji traže svoje decu? Ima jako mnogo. Jako mnogo. Ja znam da sada ima oko 1500 zahteva, je li tako? Da. Je li slična priča kad govore svi, je li to isti metod u stvari? Sve isto. Ili su različite priče? Sve isto. Sve isto. Sve isto, kako da kažem, znači ja sam se porodila. Rodila sam muško dete koje sam čula plač i videla. I samo odjednom nema. Dali su mi injekciju, to se sećam dobro, to znam, da su mi dali injekciju za smirenje i da su me poslali na ginekologiju. I ujutro su došli, to je bilo noću, to je bilo 19. decembra, a vodi mi se da sam se porodila 20. decembra u pola jedan. I kad sam otišla gore na ginekologiju, ujutro su me pozvali da mi saopšte da moje dete mrtvo rođeno, pošto sam ja imala karičan porođaj. Čekaj, vi ste čuli plačice, jel? Da, ja sam čula plač. Da pokazana beba bila? Ne, nisu mi je pokazali, ja sam videla i čula plač. Znači da nije mrtvo rođeno? Ali su mi rekli u obrazloženju zašto sam prebačena na ginekologiju da je moje dete rođeno, mrtvo rođeno dete. Sad kad razgovara sa roditeljima koji dolaze, šta se dođe u udruženje? Što se odmahili? To me interesuje. Kako to? Ljudi svi imaju istu muku. Oni svi žive sa tim problemom godinom. Jeste, jeste. Sve to, kako da kažem, na isti kalup. Ili je mrtvo rođeno, ili je živjelo 12 sati, pa jednostavno umrlo i jednostavno nema deteta. Da. Pričat ćemo malo više o tome šta se poslije događa i šta se priča da je u stvari. Zorica Kreće, dobar dan. Zorica, ti si najmlađi član ovoga društva danas ovde, ali ti si predsjednik ovog udruženja. Tako, ja sam ovog najmlađi član. Da, ti si predsjednik udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine. Tako je. Dakle, ovde je tvoja mama, ali tako? Tako je. Nismo rekli, dečak je bio rođen, jel? Dečak, dečak. To je koje godine? 93. A koje si ti godište, Zorica? 95. Ti si 2 godine kasnije. Da. Jel ti živiš sve vreme sa tom pričom o svom bratu? Pa ja sam 2015. na 16. saznala o tome. Mama nije... Šta do tada niste pričali? Pa mama se bojala, evo, pitajte, moje reakcije. Jer sam odrasla kao jedinica. I bojala se moje reakcije kako ću da priznam nekog koji još ima pored mene negde daleko. Ne zna ni ona gde, ali ceo život je sumnjala da je to dete živo. I kad je skupila snage i rekla mi, ja sam je podržala, sećam se, bila sam kod brata u Parizu od rođene tetke, podržala sam je i odmah sam krenula u potrebu. To znači da ti je mama javila telefonom, je li? Pa na Skype-u. A na Skype-u, je li nisi imala hrabrosti da kažeš ovako uživo, pa na Skype-u ili... Ne, ne, to je, ja sam od početka sumnjala da moje dete živo. Posle se rodila Zorica i to i...
nisam znala baš što ona kaže, nisam znala kako će ona to da prihvati. A zašto si se plašila? Pa ne znam, ne mogu ja to da objasnim zašto sam se ja plašila. Jel, nju sam na primer, jedna isto dobila. Imala sam baš problema. I onda sam svu sam pažnju posvetila njoj i zamišljajući i tog moje dete prvo. Nikad ga nisam zaboravila ni dan danas. E onda smo jednom, to je meni, ja sam nešto sanjala. Uvek u snu se, jel ja malo pa sanjam moje dete. E onda sam rešila da je javim, ona je bila kod brata u Francuskoj. Ako nije suviše intimno, kako ga sanjate? Pa kako da ja vam objasnim sanju? U daljini negde. Jel ja njega često zamišljam? Jel ja njega često zamišljam? On je sa mnom uvek u mislu. Sa mnom je stalno. Ja, na primjer, i na poslu kad radim, ja imam, na primjer, nekoga koga ocrtam, koje je to njegovo godište, i ja tražim svoje dete u tome. Imamo sestre, sina, na primjer, isto tako. To godište, ali? Jeste, 93. godište isto. I ja njega zamišljam, ja njega volim kao sestrino dete i zamišljam ga kao svoje dete. A jeste bili dali već ime sinu? Ne. Ne, ali moj sin se treba zvati Milan. Milan, da. Milan, ali pošto vodi se mrtvo rođeno dete i onda nema... Znači, Milana tražiš u svakom detetu njegov godište. Jeste. A sad još ovako, ja znam, to je suviše intimno, dakle, kad sanjaš, jel ti se on nešto obraća, traži li da ga nađeš ili... Pa, jednom sam sanjala baš tad, kad sam njoj javila. Kad si odlučila da javiš? Kad sam odlučila, sanjala sam kao da meni ide muška, dečak. Mislim, dečak, on je sad 26 godina. Da se razumemo, to je čovek sad. Da ide meni i hoće da mi da nešto i pruža mi ruka, ja ne mogu da dohvatim tu ruku. Razumete? To je u snu, to ne mogu da vam objasnim. Razumem potpuno, svi sanjamo pa znamo kako ovo je. Da, i onda sam rešila da reknem, to sam shvatila kao poruku, da treba da krenem, da reknem prvo svome detetu, ovome, jer ona je tad bila tamo, ja sam joj rekla, a tu je bilo par dana pre nek što ćeš doći, jel tako? Da, da. Pre nek što će doći iz Francuske. I ona je za to vreme već tražila po internetu kako šta i dok je došla onda smo krenuli u poslu. A koliko je teško bilo skrivati tu istinu? Jako. Mogu vam reći, to je znači 2015. na 2016. Do tad nikad nikome neće. Ja imam još tri sestre. Što nisi niko rekla ni od najbližih? Ne, sve sam to sama preživjela. Kao svi. Kao svi. Svi su tako. Jel, sad, na primer, uvek sam, na primer, meni je najgore bilo za rođendan, što su rekli Zorica i oni, kad je rođendan, svaki dan je težak. Ali kad prilazi, na primer, evo sad prilazi 20. decembar, ja isto od tad, kad smo krenuli da vadimo papire, ja svaku godinu obeležem isto sa tortom i mi u kući dođe. Svećice sve, da? Svećice, da. Dođe mi od toga maloga, od sestrinog sina ima malecku jednu, po 6 godina, Elena, i onda ona duva i peva pesmicu i duva svećice i mi se to okupimo. Što danas nam je divan dan, otprost. Jeste, jeste. I... Pošto sam ja radila DNK isto sa jednim dečkom, onda smo pevali, te smo godine pevali, ali tako kao za toga dečka. Dobro. E onda se uspostavilo da nije. To ćeš nam pričati posebno. Šta se čuje? Ana, rekla si sada, kaže, to svi isto. Da, isto, svi doživljavaju.
To je priča koja se zatrpa u onog momenta kad izađemo iz porodilišta. Priču zatrpavamo mi, a zatrpava je i naša okolina. Upustvo koje mi dobijamo, odnosno porodica koja dobija od lekara, mi smo svi dobili dozu laži i prevare od te ekipe koja je ukrala naše dete. Znači, meni je rečeno, bolje ti je da ćutiš, da ideš kući, rodiš drugo, ne rodiš... Kako kažu bolje ti je? Je baš tako kažu? Pa, jeste, zato što... Ali ta poruka, je li? Znate kako, jako mnogo majke je rečeno, majkama je rečeno, bolje ti je da ga nisi videla. Znači, ima žablu glavu, kreću glavu i tako, gluposti, razne gluposti su nam pričali. Meni konkretno nisu, meni su rekli bolje da ga nisi videla. Znači, i onda mi kao, dobiješ ti kao neku grižu savesti, za šta si ti rodila, kornjaču. Znači, ubiju te u startu i ti ideš kući sa tom nekom tugom, bolje da ćutiš. Mužu kažu, nemojte to spominjati, može žena da poludi, da ima problema, no i on ćuti. Mami kažu, pa nemojte spominjati ćerki, to već je psihički ovo, ono, i onda i oni ćute. Znači, mi se samo gledamo i samo ćutimo. A da nemoš ona da pomisliš da one to iz najbolje namere kažu? Pazite, najbolja namera bi bila ono što kaže zakon. Zašto nisu postupili onako kako kaže zakon? A zakon kaže ovako. Majci koja je umrlo dete mora da se saopšti u bolnici da je umrlo dete. Da je se pokaže to dete. To piše u zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Sve smo mi morale dobiti dete da vidimo. Ako nećemo ili nismo dovoljno psihički spremne da potpišemo posebnu izjavu da ne želimo da vidimo dete, da ne želimo da ga nosimo kući i da ne želimo da ga sahranimo. Nama, na naše pitanje da dobijemo dete, oni nam nisu dali, a ne daj Bože da su nam ponudili. Znači, to je ta prevara koju je sistem nama napravio svima. Znači, kad su tako fini i brižni i pametni, što nisu poštovali zakon ove države. Odnosno one države u kojoj smo se porodili, ne ove. Ima tu nešto interesantno, ja se izvinjam, malo sam, znaš, ovo što pričali kad smo već rekli, one i ove države. Šta se događa sa bebama koje su u onoj državi rođene? A postoje, recimo, roditelji koji izveli zahtev, podnesu rođene, ono je SFRJ, recimo, ili tako? Da, vidite, tu su ogromni problemi. Jako mnogo majke, nešto iz Bosne i Hrvatske. Evo imamo jedan slučaj, neki dan se javila žena iz Tovarnika. To je Hrvatska, s one strane granice. Dete je odnešeno u Novi Sad, rođeno u Hrvatskoj, umrlo u Srbiji. Umrlo u Srbiji. Majka rodila u Tuzli, umrlo u Beoradu. Jako mnogo Tuzlanki... A kad oni kažu da prenose bebu da bi je... Pa se, oni kažu detetu je pozlilo, ide za Beograd. Detetu iz Sarajeva je pozlilo, ide za Beograd. A jedino koje nije išlo za Beograd, to je Slovenije. A ovo je sve drugo. I recimo onaj deo Zagreba i gore, oni su imali svoje lopove. Znači, ovaj vamo, pogranični deo je isto išao prema Novom Sadu i Beogradu. Znači, i sad ja vas pitam, ako je žena rodila u Bosni, u kojoj je bila bivša Jugoslavija, dete umrlo u Beoradu, ona moli za dokumentaciju, ovi joj ne daju, ona hoće da tuži, ona tamo zakon nema, ovaj zakon ne važi. Čekaj, ste imali slučaj baš tako, jel sad? Pa imamo ih na desetine, Vanja. Na desetine, mi smo bili u Tuzli, ja i Zorica. I okupili se i došla televizija Sarajevo i došli bi nevladine organizacije i mi smo obećali da će im pomoći. A šta im možemo pomoći? Moraju da se organizuju, da dignu na nivo države kao što smo mi digli i da nateramo te naše države da sarađuju. Mogu samo da... Zorice, pošto ti si u tom udruženju, jel sarađujete sa drugim udruženjima kod nas? Pa, dosta, sarađujemo. A zašto se... Jel postoji neka asocijacija svih udruženja ili ne? Pa postoji nam jedna ista želja da se reši bebi afera, a sad svako udruženje ima drugačiji cilj. Naprimjer, Nestale bebe Srbije i Vojvodine se jako slažu udruženja. Vladimira Čičarevića i naša. Pa sve što se tiče udruženja, mi iz Vojvodine smo zagovornici teorije da svako porodilište treba da ima svoje udruženje. Tako je uradila Španija, tako je uradila Argentina, tako su uradile sve te zemlje u kojima je buknula bebi afera. Jer pazite, mi recimo, Zorica i ja smo iz Sremske Mitrovice slučaj. Naša su deca nestala u Sremskoj Mitrovici. Šta mi imamo zajedničko sa Surdulicom? Samo to da je nestala beba. A ime lekara, dokumenta koje je dežurni babice i tako daje. Znači mi imamo svoje neke specifičnosti. A nas toliko ima. Na ne treba da se guramo. Znači, kod nas u Sremskoj Mitrovici mesečno umiralo 5-6 beba.
Pa kad uzmete godinu, pa kad uzmete pet, pa kad uzmete 50, je to udruženje. Znači, mi smo na nivou Vojvodine, ali treba da imamo udruženje Mitrovice. Svane, da vi sumnjate za svaku bebu koja je umrla da se dogodi. Pa vidite, ako je 240.912 dece proglašeno mrtvim za 40 godina. Koliko dece? 240.912. I ako je smrtnost dece 34 ili 100, promila, što znači od hiljade, 34 ili 100. Ili ako je evropski prosjek 4, ja vas pitam šta je sa oni od 4 do 34. Neka mi neko objasni da je to umrlo. A nije ga vidio, nije ga sahranio, nije nam ga dao. Ajte objasnite. Mi samo tražimo istinu. Okej, jesu mrtvi. Okej, jesu mrtvi. Ali da, hoću da znam. Hoću da znam, tako je. Tako je. Posebno ću pričati o onom zakonu šta je dokaz da je dete. Nego samo da te tebe, pa ćemo, pošto mi je jako bitan ovaj deo vaše ostavljanje kad bude više gledalaca. Znam zašto pomeram priču, jer to je jedan pokušaj korupcije, dakle, strašne priče, mislim, pa zato. Kad ste bili u Tuzli, je li iste potpuno priče kao... Da. Potpuno. Isto, znači, mehanizam je uvek isti. Samo što su bebe, neke su ostajale u Tuzli ili su u Sarajevu ili u Brčkom, pa su tamo navodno umirale, a neke su išla za Beograd, pa su u Beograd umirala. Ali majke su samo telegram dobijale i ništa više. Ima vrlo zanimljiva priča iz Brčkog. Žena je bila s nama. Njena je beba poslata u Beograd i ona je došla u Beograd, platila privatne detektive, advokate, ovoljno, povadila dokumentaciju i dobila dokumentaciju da se njenu dete iz Beograda šalje u Brčko na sahranjivanje. Iz Beograda u Brčko? Da, ali nikad nije stiglo i piše preuzu muž, a muž došao po papire, vodi sud, napada ih. Znači, zamislite da vam je umrlo dete, zamislite, vi ste otac. I da dođete da vidite istinu i dođete do papira gde piše preuzu si mrtvo dete, a nisi ga ni video. Kako bi se osjećali? Isto tako kao i mi. Ogorčeni, čemerni, besni, izgubljeni, posvađani, rastrojeni i tako dalje. Znači, ovo je sve posljedica toga što niko s nama nije radio sve ove godine. I danas neće da nam pomognu. Koliko ja nedeljno šaljem dopis Sremskoj Mitrovici da mi kaže u mamino ime, naravno, jer u moje neće da mi odgovore, pa ja kao mamino ime pišem, ona potpiše, pitam gde je dete, zašto nije sahranjeno, ko je radio, koja babica. Mi imamo babicu, upisana je Slavka Nikolov. I nema je nigde. Nigde ne postoji. Sve sam živo tražila, nigde nema. Postoji kao da je ona... Da, a mama je, bili smo u uviđaju u dokumentaciju, da li je verna originalu. Kada su nam otvorili knjigu, bile smo ja, Ana i mama. Išle smo nas tri da bi jedna mogla da slika, naravno da i mi njih prevarimo. Ima 16. datum, upisana žena, porodila se. Moja mama 20. upisana i dole 18. a... Preko neke žene su prelepljene bele nalepnice i upisana moja mama da se porodila. Svatate, knjiga protokola je knjiga koja stoji na kapiji, na vratima sobe gde se žene porađaju. Znači, ušla, izašla, prošla kroz knjigu. Ide 15. ide 16. decembar, ide 17. ide 18. Ulazi ona, porađa se 19. Da. U knjizi piše 20. ali se taj 20. nalazi iza 16. Znači žena 16. ona 20. sljedeća 18. i sve dole uredno. Znači ubacuju je gdje je vreme, nije i nalepljuju je ovako lepo isečen beli papir nalepljena na neku ženu. Kako objašnjava kad ste to bile tamo? Pitala sam, tražila sam i pravnika da dođe da nam to objasni. I zatvorili, rekli, dosta ste vidjeli. Dosta ste vidjeli. Dosta ste vidjeli, možete ići. Jeste li snimile to? Da, što smo, imamo sve slikano. Iz provodnica Leša, moja mama 93. Ana 88. Isti broj iz provodnice Leša za naše dete i za Aninu. I znači sve majke, ovo je loše da znaju, sve majke koje sumnjaju da su im deca umrla u Sremskoj Mitrovici dobijaju isti dokument. Dete im je upućeno na sahranjivanje na groblje, ima dokument, kupljen sanduk, plaćen prevoz, dve potvrde, privatnom preduzeću. Odeš na groblje, oni kažu da, možda oni jesu uputili, ali to ovde nije stiglo.
Isti broj potvrde, isti dokument, isto sve. Samo na moje piše Ana, na njoj nam piše Milka. I ja sam pitala, samo da dodam, ja sam pitala bolnicu i doktor Malobabić mi je odgovorio da smo dokumentaciju dobili. Ja ne tražim gde je dokumentacija, nego gde nam je dete. Idemo samo na kratku pauzu, pa ćemo nastaviti razgovor. Imamo ovu jako interesantnu, počnu gledalci, priču iz Beča. Imam dvoje gostiju iz Beča. Dakle, neverovatnu priču, pokušaj korupcije. Dakle, traže su im pare, i to ljudi iz policije da im nađu bebu, koja je proglašena mrtvom pre toga. Idemo na kratku pauzu. Emisija posle ručka. Dakle, pričamo o nestalim bebama. Malo je drugačiji ugao danas. Doduše, kako se priča ovome, bez intimnih ispovesti nema prave priče. Nažalost, oni do koje bi trebalo dopre, bar malo emocije da pokažu, često ne pokažu. To me ćemo posebno našto se sve nalazili. Sad bi te ovaj slučaj jako interesantan. Dakle, ima ovdje bračni par iz Beča, Zorica i Goran. Goran Mitrović i Zorica Jovanović. Pošto će biti tu jedan deo o kome se manje priča često. Našto sve nalaze ljudi tražeći svoje bebe i ko pokušava sve i na koji način da iskoristi njihovu muku i da je naplati. Ali pre toga još bih teo malo, dakle, porodila se u Narodnog fronta, ali tako? Da. A šta je tebi tačno rečeno na porođaju? Na porođaju ja sam se porodila sasvim normalno. Videla sam dete, videla sam da je muško. Videla sam, onako ličio na mog oca. Aha. Da, videla sam dete, babica mi je rekla koliko je težak, koliko je dugačak i odeli su dete. Dobro. Više ništa nisam videla dete. Mene su posle kasnije odeli na spratu. Pa dobro, ti si pitala, šta su ti govorili kad se raspitivala šta je s detom, zašto li ne donose dete, šta su ti govorili? Ne, ja sam došla u sobu, oni su mu stavili, bila još tri žene u sobu i ništa više. Dolazili su na dva sata sestre da nam kažu kako su bebe. Rekli su mi da je moja beba dobra, da je stigla, da je sve u redu. Treći dan, to je bio u ponedeljak, 3.11. Znači nisi videla do trećeg dana, nisi videla više deta? Nisam ni videla, samo sam čula kako je bebi. Tako je bilo u toj sobi. U Narodnom frontu. Posetu nismo imali. Kad je poseta dolazila, ja sam znala da su sestre dolazile i čitala imena koje šta dobio. Ništa drugo nisam imala od posete. Ja sam se porodila 3.11.86. To je bio ponedeljak u 10.35. U četvrtak ujutru dolazi doktorka, pedijaterka i budi me. I kaže mi da izađem u hodniku. Ja sam izašla u hodniku. Ona mi je rekla da je moja beba mnogo bolesna. To je meni palo teško. Pitala sam šta je, u čemu se radi, šta je problem. Rekla mi je da ima probleme sa disanjem, da ću oni da pokušaju sve šta mogu. I ja sam je pitala, mogu da vidim dete. Ona mi je rekla da će dozvoliti da vidim dete. Ja sam tu čekala u sobu, nema je, nema. Ja ne znam koliko je trebalo. Ja sam otišla tamo gde su bebe da vidi moju bebu, pokucala na vrata, niko se nije javio i ja sam otvorila vrata. Videla sam sestru kako obuče dete. Ali nisam videla glavu, da sam videla, ja bih poznala da li to moje dete. Romska deca se poznaju. Nisu sva ista. Nije bilo dosta Romkinja u bolnici. Da. I ona mi je pitala me šta tražim. Ja sam rekao da mi je doktorka rekao da će vidi moju bebu sa mojim imenom. Ona mi je rekao kao je doktorka rekao da će vam dozvoliti da vidite dete, sačekajte, ona će doći kod vas. Idite u sobu. Kao doći ćete zajedno. I doće kod mene u sobu da mi javi kad mogu da vidim dete. Ona je došla, rekla mi je, nažalost, vaša beba je preminula. Ja sam, kao i svaka majka, izgubljena u plač. Tražila sam da vidim moje dete. Ona mi je rekla, dete ne mogu da vidim, dete ide na obdukciju. Ja sam joj rekla, kad ću moći da dobijem dete da sahranim? Ona mi je rekla da je to nemoguće, da ja to dete neću dobiti, da sahranim, da dete ide na obdukciju, da ću opširnije, kako je moguće zbog disanja, šta ste radili s njim? Pitala sam sve zbog čega, da mi je rekla sve opširnije će mi reći u papirima posle mesec dana. Mogu samo nastaviti s pričom, je li to? Inače, obično se ide na obdukciju
Zakonski je obavezna obdukcija, ne običaj, nego obavezna. Obavezna. Znači, postoji u zakonu nabrojano u kojim slučajima obavezna obdukcija. Znači, postoji sudska i postoji ova medicinska obdukcija. Znači, samo to treba nas glasiti, ne daj Bože da neko nekog udavio i tako dalje. Da bude znači, obdukcija je obavezna. Znači, nema hoćeš, nećeš, moraš. Ali zašto nisu radili? Ali sad još, dete trebalo i posle obdukcije pokazati? Posle obdukcije dete ide na sahranjivanje i onda se nudi roditeljima. Znači dođe tetka, baba, deda, sve krva, neko sa sandukom, opremom ili već kako to ide, preuzima dete i sad da li će otvarati ili neće otvarati. Kao i svaki drugi leš koji se preuzima iz bolnice. Sad nastavi priču, Zorđe. Ja sam tražila, ona mi je rekla, kad bude sahrana od bebe, ja ću znati. Javit ću oni meni, to sve poštom. Kao javit ćete za sahranu? Javit će mi poštom kad će biti sahrana. Da ću da pošalju papir. Dobit ću papir. Ja nikad nikakve papire nisam dobila. Ni jedan papir ne pošalju? Ni otpusnu listu, nemam je danas danju. Još uvek je nemam, od 86. godine. I mene su samo spustili dole na prizemlje. Tu sam se presvukla, dobila sam od moje familije garderobu, od porodice da se presvučem, izašla napolje bez ičega. Posle mesec dana... Gde se bila, šta si radila? Ništa. Nema deteta, nema papira. Nema ništa. To sam htela još da vam kažem. I to je ona rekla za obdukciju, da dete ide u obdukciju, da će biti, da ću biti obaveštena kad će biti sahrana. I ona je premeštila me odmah u drugu sobu. I bila sam sama u sobu. Dala mi je injekciju, sam je pitala zašto. To ti je za smirenje i za prekid mleka. Da se ne sekiram, kao i svakoj majici što su rekli, mlada si, imat ćeš dece. Ja sam stvarno bila mlada. I ja sam toj doktorki verovala sve što je pričala. Tako sam vaspitana da verujem, da slušam što mi neko kaže. Mada je to bila greška, sad vidim. A kad si počela da sudiš? Ništa mi nije bilo jasno. Naravno, kad dođe bez papira, bez ničega... Ništa mi nije bilo jasno. Kad sam došla taj dan, ja sam spavala, još uvek tako nešto, nikad nisam spavala. Došao je socijalni radnik, Zorica se zvala, samo to se sećam, probudila me. I rekla mi je da sam maloletna, da mi traži podatke o roditeljima. Jer sam venčana, nisam venčana, ko je otac, sve sam joj to ispričala i rekla sam da je moja beba, da mi je doktorka rekla da je dete umrlo. Ona mi kaže, to ja ne znam, bila je žena iznenađenja, to sam videla po nju, da je dete umrlo, a ona ne zna ništa za to. Ništa, više niko nije mi javio ništa, ja sam tu samo spavala. Sad da pita nešto. Je li ovo redak slučaj da se izađe bez ikakvog papira? Nije. Otpuštane smo mi noću, u pola noću i uveč u 8 sati. Dobit ćete dokument naknadno. Pa ko je uporan, pa obija pragove. Posle 2 godine dobije neki papir, obdukcini i tako dalje. To je, ja sam lično dobila otpusnu listu za mene, a eto Zorica nije. Znači, mnogo, mnogo majke je reklo, recimo, zamislite, kad ti dođe, ajte da nešto kažem. Kaže ovako, jedna scena, Novi Sad. To se ponavljalo i u ostalim bolnicama, ja pričam o Novom Sadu. Nazovete kući mama, imala je Zorica mamu, bila je maloletna, njenu mamu nazove babica iz bolnice i kaže ovako, gospođo, jer možete vi da dođete hitno u porodilište i da uzmete svoju čerku i da naterate čerku da potpiše da uzima dete na svoju ruku, bez obzira što su joj rekli da dete nešto bolesno, nije dobro i tako da je. Ja, nemojte me odati, neću vam reći ime, brzo trčite po vašu čerku i unuč. Što to se događalo? Da. I onda se desi sledeće. Žena ode u Novi Sad, i kaže čerki, ajde brzo spremaj se, ideš kući, majka, jel, baba, deteta, kaže ništa ne govori, ništa ne pita i potpisuj, ajde sa mnom. Žena ode kući, prođe život, toliko godina, odnese svoje dete, upozna ženu koja je ostala iza nje i koja je nestalo dete. Znači, ova je izmakla, ali ova druga nije. Nastavit ćemo ovu priču, nevjerojatno, ova... Nego moramo... Možemo vam oba dve dovesti u emisiju. I jednu i drugu.
Zamolio bih tebe, Ana, sad završiš o priču. Ovo stvarno izgleda kao horror priča što si rekla. Pa eto, ja predlažem da te dve majke dovedete u emisiju. Kako da ne? Kako da ne, obe žive u Iriku. Jedna je član našeg udruženja, traži dete i kako se oglašavala na internetu zajedno s nama, javila se ta mučenica koja je, ne mučenica, nego sretnica, koja je pred nje izašla i kaže, ostala bi ja bez dete da nije moja majka došla i mene iščupala. Znači, isti dan, ista bolnica, ista ekipa, isto sve. Hajde, ponovimo još jedno. Znači, sistem je sledeći. Javi se... Pa, ako je neko imao sreće, ako je neko imao sreće da mu neko javi iz bolnice, bežte s detetom. Došao kupac, nešto se dešava. Mi ne znamo šta, bežte iz bolnice. E, te su fino potpisale. Jedna naša u Mitrovici mi je pričala ovako. Rekla joj je doktorica da će dete živeti do 3 sata. Kućeš kući, umreće ti u 3 sata. Kućeš kući, ona kaže, što sam ti daj. I uzela je jedno, je dete ima 30 godina, javlja se nama i kaže, želim da pomognem, ja sam to izbegla i tako dalje. Znači, na tu foru da su imali nekog u bolnici koji mi je javio. Ja nisam, nažalost, i bila sam žrtva. Reci mi, Ana, kako se sad to ne potraži, jer vi sad ćete pokrenuti postupak protiv doktora koji je rekao... Da, mi bi jako rado pokrenuli taj postupak, ali taj postupak je po našem zakonodavstvu nemoguće pokrenuti. Znači, to je upravo taj problem u kom se mi nalazimo. Krađa beba, oni podvode po našem zakonodavstvu pod promenu porodičnog stanja. Što to znači? To znači imao su 2 dece, a mogu si imati 3. Znači, to je promjena porodičnog stanja. To je ništa. To je u stvari ništa. Znači, nije ti se nešto baš naročito ni desilo u životu. Mesto 3 imaš 2 dece i dobro. Šta hoćeš više? Dosta ti je i ovo 2. Eto, to je recimo kod Zorice slučaj. Evo da nastavimo Zorice. Nastavi Zorice slučaj. Ja sam čekala te papire da mi dođu. To me je mnogo interesovalo. A je bila veza sa suprugom? Da, mi smo tražili zajedno te papire u bolnicu, niko nam ništa dao. Kako? Istirali su nas napadili. Kaže, ovdje može i carica Milica da se porodi. Ko da sam ja došla, carica Milica da se porodim? Tebi su to rekla? Meni je rekla upravnik, ne znam šta je to žena, koja je bila glavna tu u bolnicu, kod njima je portir Narodnog fronta poslala, ona me je primila i rekao sam da tražim opusnu listu papire koje mi je doktorka rekla da ću dobiti. Ona mi je odgovorila kako to ja bez opusne liste, nemam nikakve papire, mogla je sada dođe i carica Milica da se porodi ovde. Da kaže da se porodila ovde. Ja sam joj rekla, ne, ja nisam carica Milica, ja sam Zorica Ivanović, tražim moje papire koje treba da dobijem. Nisu nam dao. Ja, tebi znači ne postoje nikakav trag da si ti bila u toj bolnici? Do ondak ne. Nisam imala ništa. I posle koliko godina ste uspeli to da... Pa, to je bilo 2004. u oktobru mesecu. Neko nam javio telefonom iz Srbije, naša familija, da se u Srbiju pojavilo na televiziji beba afera. Svi znaju za moje dete, za mene. I tako da su mi javili, to je bio 1. novembar 2004. Moje dete 3. 11. rođen. Ja sam bila u šoku. Onda sam saznala da nisam sama. Odmah sam tražila to u Srbiju, nažalost nisam mogla da... Jesi ti tada počela da sumnjaš u stvari? Ne, ja sam imala sumnju uvek. Ali nikakvu sigurnost nisam imala. Ništa nisam. Sam samo mislila jednom je ovako, jednom je onako. Nikad nisam znala da li moje dete tačno umrlo, jer nisam ga sahranila. Bez Leša nije umrlo dete. Ja dete nisam videla. Ko je vidio dete od moje porodice, od moje familije? Niko. Niko mi nisu ništa dozvolio. Pa isterali nas iz bolnice. Tako, kad sam ja... Kako su vas isterali? Tako je bilo. Dok nisu nam dali advokata. Kad smo uzeli advokata, onda ovako nas dočekao. Češ se polako, možda mi slišite da priču celu. Onda smo mi iz Beča došli za Srbiju. Iz Srbije nam naša familija, naša advokata. I mi smo krenuli za Srbiju. I došli smo u Srbiju da se nađemo sa advokatom. Da uzmemo papire. Ja smo se nadali da opet ništa nećemo dobiti. Nikakvu dokumentaciju nismo imali do onda. I? Ništa. Ja sam došla tu. Ona prvo tražila, advokat je pokazala svoju kartu da je advokat. I ona nas primila unutra, tražila pasoš. Ja joj pokažem austrijski pasoš. Ja sam državljanik Austrije. Kako je moguće da se ja to porodim tu? Ja sam joj objasnila kako je sve to moguće. Ona... Advokat je rekao da ja moram da dobijem moje papire, sve što imam, i ona je rekla da ćemo dobiti.
Rekao nam da idemo u tu zgradu, mi smo otišli na neki sprat, čekali smo, zvali su nam, dali su nam. U mojim papirima piše prijava od bolnice, tačno, da sam se porodila 3.11. Znači, ipak su postojali papiri. Onda sam, to je bio prvi put da sam dobila te papire. Ali došlo sa falš, sa detačnim podacima. Dobila sam da sam se porodila 3.11.86. datum, sve štima. Kada je dete umrlo 6.11. to je tačno, tako piše. Kad sam otišla kod matičara, sa advokatom isto, nisam smela nigde više da idem u Srbiju bez advokata. Nisu li nas primu? I onda su mi dali da je moje dete umrlo, ovde su papire, 8. novembra 1980. godine. Šest godina unapred mi je dete umrlo, nešto se rodilo. Imam te papir. Dobro, sve jedno, verujem ti, kao da si ga pokazala. Znači, objasnim još jedno, znači, u datume, znači, umrlo je pre, izvinjam se. Tako se, u papirima. Umrlo je pre nego što se rodilo? Da. Imam taj papir. Pa kad kažeš tamo, šta ti kažu? Ne, oni su hteli da se ja potpišem, da oni to popravu. Ja nisam htela da se potpišem. A šta hteli su da potpišeš, da imaju dokaz da ti poprave to? I oni su i na jednu stranu upisali to. Bez njihovo... Ali dugo smo čekali, 3-4 sata smo čekali te papire. I oni su sami potpisali, bez naših... Be, mi nismo hteli da potpišemo. Advokat je rekao, ako hoće, potpišem, ako neće, sam rekao, neću. Pa evo, dok traje emisija, Branko Stanković nam je poslao jednu potvrdu o smrti, gde je dete umrlo pre nego što se rodilo. To je stiglo? Da, to je stiglo dok traje emisija. Znači, evo vidite, zaokruženi datumi, ja dok ste vi pravili pauzu za vesti, ja sam pogledala, to je sada stiglo, i čovjek je napisao, molim vas, ovo objavite. Šta piše? Pročitajte šta piše tačno. Čekajte samo da, pošto sam uvećala sliku. Pa Janina se, devojčica, rodila umro dečak. Branko Stanković kaže, ovo ste mogli poneti i pokazati sramota. Kaže, to je dete umrlo pre nego što se rodilo. Znači, to što Zorica priča, to je naša redovna muka. Mi se s tim srećemo stalno. Pa dobro što si ti kao otac. I sami da popravo bez ičega, kao što je 6 godina i kaže greška i sami ispravio. To imamo ovdje. Da, to su oni sami pisali i upisali. Znate kako, apel na roditelje. Jako je zanimljivo, kad institucije sistema, bolnica, matičar, groblje, policija, ustanove takvu grešku kao što ona ima, oni to brzinom svetlosti isprave. Znači, nemojte pokazivati greške, ćutite, skupljajte papire. Mnoga deca su upisana u knjigu umrlih u isti dan 2003. godine. Umrlo 95. umrlo 96. umrlo 99. Upisano 2003. Bila akcija Afera Beba, Vanja se pojavio na televiziji, nešto o tom pričao, ajmo pregledati knjige. Kako? Ajmo sve u džumle, pazite, postoji u zakonu mogućnost da se dete upiše mrtvo i bez dokumenata. Recimo, rat je, rat je. I sad idete ulicom i vidite čovjek je poginuo. Vi imate pravo da uđete kod matičara i da kažete vidio sam komšiju Peru, eno ga leži mrtav. Znači pravi se zapisnik, nešto se desilo, rekao Vanja, uknjižavamo ga kao mrtvog. Znači može i bez potvrde, može i bez dokumenta, ali to moraju biti neki vanredni uslovi. Znači majka koja se porodila mora da ima prijavu, potvrdu i kompletnu dokumentaciju. Ovo je ispadaka, koliko je tih slučajeva da su to vanredni uslovi ipak? Pa jeste, to jeste. Ovo jeste priča za celo društvo, ovo nije naša priča. Ja to stalno potenciram i mi to stalno potenciramo. Jeste gledali film ovaj koji je bio nedavno? Kako ne? Umetnički film ovaj. O? O žena koja je beba ovaj. Naša Drinka. Ne. Radonić. Ovaj, Šavovi. Da, Šavovi. Šavovi, pazite, mi smo bili na premijeri i raširili ono veliko platno i zahvalili se Terziću, što je shvatio našu bol. Terzić je odlično odradio, film je doživeo. Film je doživeo veliki uspeh, pobedio u Berlinu i nalazi se na listi i bio je kandidat za Oscara i tako dalje. Odlično je Terzić uradio i Terzić je žrtva i njegova majka je isto prošla. A to nisam znao. Da, isto je. Znači to ono, svakoga boli ceo život. Razmislite malo da u Srbiji nema porodice koja nema takav slučaj ako ne u užoj, u široj. Znači ima je i kod vas, sigurno. Znači neka tetka, neka ujna nešto ima. Tako da to je jako velik broj i mislim da je ovo priča za celo društvo, a ne samo za nas. Dobro. Sad ste odali, kažete, krećete, dobili ste neki trag. Evo ja sad imam ko sebe
jedan papir, zamolit ću ovo da neko od kamera koja će pokušati da uveliča, pa ću objasniti šta se nalazi na ovom papiru. Čija ovo rukopis? To je od ovoga policajca što mi je dao. Policajac, još ljudi ne znaju o čemu reći. Na ovom papiru šta piše tačno? Derviši Beljamin. Derviši Beljamin Hadži Milentijeva 52. Šta je to? Gde je prijavljen bio? Ko? Derviši Beljamin. Dobro. Da. Njihov sin. Da. Tako se kaže, to još mi ne znamo dok se... On je rekao da je, policajac je rekao da je to njihov sin. Da. Sve ovako, kako ste vi došli u kontakt s policajcima da vam jave da je vaša dete živo? Evo ovako, imali smo termin sa advokatom da se nađemo na Narodni front. To je bilo kad su nas isterali iz bolnice, nisu htjeli nam daju papirologiju. I uzeli smo advokata. Poslije par dana, 3 ili 4 dana bilo je, uzeli smo advokata. I advokat nas čekao u Narodni front. Ja sam kasnio. A kad uđem u Beograd, ja se izgubim. Znači, ne znam da se snađem, realno da kažem. I ja sam uzeo taksistu i rekao sam da žurimo, treba nam papire iz Narodnog fronta, jer su nam dete prodali i ne daju papire, moramo da vidimo tačno šta se radi. I advokat nas je vodio do Narodnog fronta. E, kad sam izašao da mu platim, doveo nas je on tamo do Narodnog fronta i kaže, ako mogu da vam pomognem, evo vam moj broj i da izmenimo brojeve. Mi smo izmenili brojeve, kaže, javit ću ti za par dana da vidim šta mogu, da li ja imam nekog da vam pomogu. Taksista vam kaže? Taksista, ja. Znači, tog taksistu nikada nisam vidio, nego ovako, slučajno smo ga zaustavili, jer kad god dođem u Beograd, ja uzim taksi. Ne znam da se snađem, realno da kažem. I posle 3 dana on je mene zvao, kaže, ako može da dođete, imam nešto za vas. Našli smo se oko 8 sati, čekao nas je on na ulazi gde smo se dogovorili u Beogradu. Otišli smo u neku kafanu, to je bila neka zabačena kafana, nije ni kafana, restoran, nešto malo, zabačeno je. To je bilo kod Dušanovca. Tačno znam kada je rekao, gde je to, kaže, kod Dušanovca. Dobro. Otišli smo mi tamo, bili su 2 policajca u uniformu i 4 u civilu. Znači 6 policajaca. Znači otišli smo za ženom. I taksista bio. Jeste vi bili? Taksista. Jesam, i taksista je bio tu. Da, ali ja ne računam taksista, taksista nas je odveo na toj mjesto. I on je sedeo s nama za sto. Da, da, sedeo. I taksista je bio s vama? Sedeo s nama za sto. Sedi, znači ekipa. Da, on je nas upoznao sa njima, kaže on može da vam pomogne i to. Ja razumim što. A sjeli smo mi, prvo što je rekao ovaj policajac, što je sedio preko puta mene, rekao je Zorici, kaže, gospođo, vaš je sin živ, prodat je, prodala ga je doktorka Kadrovska. Znači, to nam je prvo rekao. Razumeš? Kaže, vodi se na ovu i ovu... Hoćete ponoviti ime, kako? Kadrovska. Doktorka Kadrovska. Kadrovska, samo je to rekao. Makedonsko prezime, makedonsko prezime. Ali još nešto, on je rekao nam ovako, kaže, ona nije u zemlju, ona sve što je imala, ona je prodala iz Srbije, i ona je otišla u privremenu penziju. Oni su nju tražili na njenu adresu? Tražili su ju. Navodno, da su ju tražili. Nama su tako rekli. E sad, možda su oni i prezirili. Samo je nešto pitan. U čega su oni vama tražili? Ste vi dali taksiste neke papire? Jesmo. A vi samo niste mi to rekli. Znači, dakle ste taksiste... Oni su se dogovorili. Dao sam mu ja matičan broj. Kad smo se čuli. Samo matičan broj sam mu dao. Moje ime, prezime. Ime, prezime i matičan broj. Kad smo se čuli. I on je uzio to. Poslije 3 dana me zvao. Ja razumiješ, kada se nađemo sam. Mi smo se našli. Znači, rekao je Kadrovska i to sve. E, kaže, košta će vas 25.000. Šta da je? Čega 25.000? 25.000 eura da nam nađe. Kaže, to je mnogo. Kaže, gospodine, kaže, vi ćete nam dati pare. Kad završite DNK analizu. Kaže, radite u Srbiju, radite u Austriji, radite gde god hoćete. Kaže, kad se utvrdi DNK analiza da je vaše dete, vi ćete nama pare. Ja sam rekao mnogo. Ja sam rekao, znate, gospodine, ja mogu vama 8.000 eura da dam. Bez problema. Jer toliko sam imao. On nije mogao. U tom je upao taksista u reč, kaže, pa bolje i 8.000 nego ništa. 8.000 eur. Jel, kako je to grozno. Da. Ono će životu, ošto kad ovako pričamo, a vi ste u muci, nemate ti gurušnog kupita. Da, ali znaš šta je pojenta? Pazite. To je strašno, to isplivavaju stvarno neke stvari da vi trgujete... Da, da, Bebi afera je puna novaca. Bebi afera je puna novaca. Ne bi to da li je velika novac ili mali, nego strašno kad vi o životu nečijem govorite kroz cifre. A oni misle da smo mi u Austriji da mi beremo pare. E, tako su misle. Ja sam imao dok Mercedesa novog, dobar auto vidio, znači vidio su sve što se tiče toga. Ja sam 8.000 eura dao. E, sad je moja greška. Čekaj, dao si pre nego što si... Ne, on je nudio. Ja sam nudio 8.000 eura. Dobro. Znači, 8.000 mogu da vam dam, toliko ima, toliko sam imao. Znači, nisam mogu da se uđam, jel nema. I on je rekao, evo vam moj broj, privatni. Moja je greška što sam ga ja bacio. Ja sam došao do auta i kažem, Zorici, ovo su lopovi, ja uzim iz cepa taj broj telefona. A kod Zorici je bio ovaj broj kad je rekao da je sin. E, šta će se dešavati?
E, Zorica je mi izvadila 1000 eura, kaže, ja vam 1000 eura, samo što ste rekli da je živ. Dala je 1000 eura. I on je uzao 1000 eura. I dao mi cedulju. I dao je cedulju. Kaže, i onda je Zorica kupila tu cedulju za 1000 eura. Da. Ja sam ih častila 1000 eura. To je bio čast. Ana, to je bio čast od nas što je rekao da je živ. Okay. E, posle smo mi imali trag kako ćemo dalje. Šta se dešava? Znači, mi posle angažujemo privatnog detektiva koji je to radio sa Beogradskim. Znači, ovako polako još jedan. Znači, dobili ste adresu, ovo je adresa što sam pokazao malo pre, gde živi, gde navodno živi. Gde je bio prijavljen. Gde je bio prijavljen. A je on objasnio od čega on zaključio da je to vaše dete? Po matičnom broju, kako on to... On nam je rekao da je to iz matičnih knjiga. Matičnih knjiga. On nam je rekao da je to... Kako se zove ona opština? Knjiga rođenih, je li tako? Vračar. Nije na Vračar. Vračar, opština. Vračar, opština Vračar. Opština Vračar. To je kod opštine Vračar. Savski venac. To je kod matičara i Savskog venca. Da, da. Tako mi je rekao. Savski venac pokriva to područje, da. Ali nisu vam oni rekli iz koje su stanice milicije? Ne. Jesu vam neke imena ostavili? To nas nije interesalo uopšte. Ne, u tom momentu šta, ajde, tražili smo, nisam se interesao kad mi dao taj privatni broj, jedino što sam ga bacio. Molite, samo da te pitam. Znaš li se prvo pomislila kad ti je rekao da živio, kad si dala tih 1000? Ja sam pomislila da znaju gde je i da ću da idem kod njega. To sam bila sigurna, ali nije tako bilo. Meni je to bila želja, samo da ga vidim, da idem, da me odvedu tu gde je dete, da mi kažu gde je. Na to sam bila spremna. Išli smo mi posle na tu adresu. Da, išli smo više puta i pro zadnji put prošle godine. Ja idem na tu adresu 17 godina. Samo moment, sam te sad ide jedan važan moment. Ta adresa, Hadži Milentijeva 52, to je ulica iza hrama Svetog Save. Ide internacionalni brigada i one sve poprične prema parku Karađorđevo. Ja sam slučajno odrasla na broj 45. Znači, to je preko puta. 52, 54 je škola. Osnovna škola u toj ulici. Kad su oni nama to ispričali za taj događaj, ja sam kontaktirala tu ženu koja je kupila kuću na 52. To su stare vile beogradske koje su prodate davno. I ona je žena rekla da nikad na toj adresi nije živeo prezime Benjamin, Benjamin, albansko prezime. Međutim, mi smo se za... Nas je zagolicala ta priča, jer ne mogu da verujem da bi policajac izmislio ime i prezime. Ne mogu da verujem da bi neko došao i vama sad rekao, aj Šašinci, glavna 35, jel? I ime i prezime. Znači, stavio. Za 25 jer izmislio bi svašao. Da. Pa ne, ne može, ipak ćemo imati, imaće priča i kraj. Ne možete baš toliko, kad uđete u mafiju, vi znate šta je, obraz i pištolj, šta je, ne možemo baš toliko lagati, bar oni tako funkcionišu, ne mi. I mi smo krenuli tragom, tu je Zorica odigrala najveću ulogu. Zorica je našla dečka koji je upisan u knjige države Srbije pod tim imenom i prezimenom na toj adresi. Čiji su roditelji Albanci, koji nikada nisu imali ni državljanstvo, ni adresu, ni boravak na toj adresi. Ali je bolnica upisala da se ta gospođa Albanka porodila u Beogradu taj dan kad je ona... Kad se ti porodila? Taj dan kad je ona, na toj adresi je dete prijavljeno. Dete ima državljanstvo Srbije, broji se u 7 miliona ili 6 i toliko, nalazi se na glasačkom listu glasa, odnosno trebao bi da glasa u osnovnoj školi u Hadži Milentijevoj 54. Znači, na glasačkom listu države Srbije. Međutim, pošto roditelja nema u državljanstvu na glasačkom listu i tako da je, onda je Zorica, pošto su ova deca razbijaju, ja stalno govorim, tehnologija će im doći glave. A može Zorica da pričemo što radi? Može, kako ne. A Zorica onda je ona otišla u selo. Izvoli. Roditelja. Onda sam ja kao sestra, pošto stalno kopam po internetu i gledam i pošto sam čula njihovu priču i došla do tih informacija, onda sam ušla na birački spisak Makedonije kako bi utvrdila da li on stvarno sad u Makedoniji, taj dečko, i da li su njegovi roditelji tamo. I onda smo otkrili da njih ima tamo oko 40 u tom selu gde je taj Benjamin. I onda su oni išli u to selo. Sad ti jeste išli tamo? Zorica je vrlo skromna. Zorica je rukom prepisala celo selo. Odvojila tu porodicu, jer to je velika porodica. Pa je onda videla da mama i tata su isti kao u
opštini Savski Venac isto se zovu i prezivaju, imaju sina koji se zove tako, tu na listiću. Pa smo se raspitali da je to kao jedno pleme. I onda je našla konkretnu kuću, porodicu u opštini, kako se zove, nećemo reći celo, naravno. Gde, u Makedoniji, jel? U Makedoniji. A sad dođemo još do toga. Mene interesuje oko policajac ova priča. To je stvarno nevjerojatno. Ne znate ni iz koje su stanice milicije, ništa drugo. Ništa. A kako je završila priča sa njima? Do koji su još para došli? Pa ja sam unudio 8, to je bila moja ponuda, 8000, više nisam imao. On mi je napisao broj telefona, privatno. Ono što si se kaže da si iznervirao pa iscepao? Ja, iscepao. To se kaže što sam ga pocepao. I kazao je, kad skupite pare, nazovite me. I ja kad sam došao do ote, ja sam ga iscepao i bacio. Rekao sam, ovo su lopovi, hoću samo da nas prevare. Tako sam rekao žrtvi. Ali nisam trebao. Znači ovo je jedini dokaz? E, kasnije, ja, to sam kasnije... Ovo možda je kod grafologa, ili tako? Kako ne, pa taj čovjek postoji na listiću, postoje i moji roditelji. Postoji sve. Ne, niste me razumeli, ovaj rukopis. Sve postoji. Ne, niste me razumeli, ovaj rukopis. Da se utvrdi koji je. Jeste vi davali policiju ovo? Ne, nismo više. Neće nikom da zaslušati. Ja mislim, ako je iko pametno danas gleda ovo emisiju, a vezan je za MUP Srbije da mi mora da vas potraži. Pa, gledaj, ja sam prošle nedelje, baš sam rekao Ani, pričao sam sa austrijskom policijom ovaj događaj. I rekao sam kako su mi tražili 25.000 i sve, celu priču sam ispričao šta se radi. Oni su rekli, rekao sam da naša zemlja, naš zakon, kaže da je zastarelost trgovine ljudi. Znači čovjek mi je rekao, to nikad ne može zastari. Kaže, ako oni neću da radu, dajte nama... Zato što ste vi građani Austrije. Kaže, samo advokat neka napiše u policiji da neću da radu. Kaže, mi preduzimamo taj slučaj. Kaže, i onda ako oni moraju da radu. Hoćete to da uradite? Hoćemo. Gorane, reci kad je to bilo? Prošle nedelje. Ne, ovaj papirić, kad ste kupili? A to je bilo 2004. kad smo bili na groblje, kad su rekli da je dete nije sahranjeno. Da, kad smo dobili papir na groblje da nije sahranjeno. Imate datum. Imamo sve. Imamo... To je bilo 4. ili 11. imam tu papir, poslije 3 dana mi smo se našli sa ovima. Sa policajcima. Jel bi se mogli da ih prepoznate? Mogu bi, to je bilo davno, znam da je bio visok, krupan. Evo još jednom, okej. To je 17 godina. 17 godina, dobro. 17 godina to je. A recite mi, je li bio ikakav kontakt da su oni zvali da vam se taksista javljao? Ne. Niko nikad više? Samo su rekli nazovite i to je. Ja sam bacio telefon. I to je to. Znači, 1000 eura se košao taj ludi, ne govorimo o parama, to je ništa naravno. To je bilo čast. Kad su rekli da je živo dete, znači žena izvela, kaže, ja vam 1000 eura, častim vas, što ste rekli da je živo. Samo što ste rekli da je živo. Samo što ste rekli da je živo. E sad mi kaži, su pominjali taj DNK, ti palo na pamet da ideš da ga, da urodiš DNK ili ne? Pa padalo mi na pamet, ali ja te pare nisam imao. I posle sam se ja pokajao, što sam ja podsepao te teba. I ja posle taj taksista nisam mogao da naći. E sad nije to kraj, ide priča dalje, oni putuju. Znam. A čekaj, malo mi je čudno, nisi imao pare za DNK, imao si 8000. 8000 si imao, nisam više. A čekaj, oni su rekli... Ne, oni su rekli da će DNK raditi na kraju... Kad im isplatimo 25.000. Kad srete pare, ha. Znači, oni će nama da donesu DNK analizu od tog dečka. Dobro, pa ćeš onda ti da uradiš svoju analizu da se uporedi. Kad ja završim DNK analizu, ja kad vidim da je to 100%, e onda ja njima pare, oni meni dovedu toga... čoveka sada. Aj sad pre nego što ste krenuli tamo interesovano. Kako ste razmišljali, kakav je susret bio sa detetom koje živi i drugi život ima? To je uopšte priča za sve, tako? Pa to je teško. Na primjer, tu ima još procedura jedna. Mi smo dalje počeli preko tog imena sa Zoricom. Isto to smo i uzeli smo privatnog detektiva. U Skoplje. U Skoplje, ali radio je taj, iz Skoplje je radio sa beogradskim detektivima, su zajedno radili. I našli su sve podatke što je Zorica nam dala, kuću. Mi smo otišli na kuću. Otišli su u Makedoniju? U Makedoniju, to je malte ne... A koje je to mesto? Kod Kićeva. Kod Kićeva, mesto... Dolno Stragomište. Što da ne, ja ne krijem. Dolno Stragomište, ne plašimo se ništa, bili smo tašeno na kuću. Ne, ne zbog plašenja, ne zbog traženja. A, zbog traženja, aha, dobro. Zbog traženja deteta. Da, ja sam pronašla i dete. Još istražujemo to. Dobro. Dobro, to moramo još dok ne izmišljamo DNK. Da, ali mi ne znamo još da li je naše dete. Mislim, još će raditi. Tu su prijatni detektivi koji još završavaju neke stvari. I šta se dogodilo tamo kad ste došli? Pa, slušaj, kad smo došli, bilo je malo, šta znam, neki osjećaj jako nezgodan. Ne znam. A resim je samo, šta si ti kao majka razmišlja kad budeš videla? Kad budeš videla nekog i kako će se on ponašati prema tebe? To je ono najteže, verovatno, kako će sad...
Meni je bilo važno da on izađe na vrata. Ja sam tako razmišljala da je on u Makedoniju, na ta vrata da sam ja pokucala, da će neko izaći, da ću ga tražiti. Kad ga budem videla, ja ću ga prepoznati. Da. Taj osjećaj je to da ću i moje dete prepoznati. A sliku je već videla? A sliku sam znala, već ko je, kako izgleda i to sve. A ko je dao sliku, nisam? Pa ja sam istraživala... A detektiva je prijatelj? Znači sve, bez njega ne bi ništa uradila. Ja sam istraživala na Facebook na sve ko je Derviš i Beljamin. I sve sam što su bili Derviš i Beljamin, ja sam sve pronašla. Ali nisam znala tačno ko je taj, koga ja tražim. Ja posle detektiv sve to regulisam. To je to. I posle kad smo dobili gde se nalazi, mi smo otišli sa detektivom. Gde se, kako izgleda taj susret? Pa mi njega nismo našli. Ne, ne, ali se ljude... Izašao jedan dečko mlad na vrata. Ja sam bila prva na vrata. Otvorio vrata. Detektiv nam je rekao da tražimo Beljamina majstora koji radi kamen. Ja sam se predstavila kao Zorica da tražim majstora Beljamina. Dečko bio simpatičan, dobar, hteo da nam pomogne. Rekao nam je da on ne poznaje nijednog koliko ima godina, da je to neki stari majstor, on ne poznaje nikoga tako. Nekog majstora pod tim imenom. Razmišljao, gledao nas, rekao da nema tako. Mi smo otišli od te kuće, videla sam policijsku stanicu i mi smo stali tu. Ja sam ušla tu, kod portira, kod policajca i rekla sam da tražim, onda sam rekla tražim Derviš i Beljamina majstora. On mi je rekao da on živi tu i da on ne poznaje majstora tih godina. Ja sam rekao stari Derviš i Beljamin. Nisam rekao da je mlad, da ima 32 godine, ima u to vreme. I on mi je rekao sad će pozvati kolegu koji je isto Derviš. I on je ne s kim razgovarao na telefonu i taj mu je rekao da ima jedan Derviš i Beljamin i da on je 86. godište i da je on u Švajcarskoj. I da on nije majstor. Tako smo mi saznali. Mada sam prvo saznala od detektive da je on u Nemačku, Frankfurt de Mailand, zato što je on živeo tu. Posle je otišao dalje. Iz Nemačke je otišao za Švajcarsku. I onda sam ja njemu počela da pišem na Facebook. Dobro. Tek ćemo glavne stvari sad čuti, pretpostavljam. Još ćemo nastaviti razgovor oko zakona koji je jako bitan. Idemo na kratku pauzu. Dakle, poštovani gledalci, ako želite da čujete, ovo je zaista kao da čitate neki thriller roman i vidjet ćemo sad šta je ta prepiska sve donosi. Dakle, vrlo brzo se vraćamo u studiju. Emisija Posle ručka, ako nas gledate, dakle, početne, hvala vam. Ako ste sad, dakle, ste došli sa posla kući, ručate prijatan ručak. Ova baš nije prijatna tema o kojoj pričamo, reč je o nestalim bebama. Imamo jednu priču koja zaslužuje ovaj roman, a verovatno i film. Dakle, krenuli smo od toga, nestala beba, majka bila maloletna, tada rečeno da je umrla i počinje sumnja kasnije i dolaze policajci koji traže parove da joj kažu gde se beba nalazi. Odatle se raspliće, za one koji su, pričam, dakle, ko nije gledao, počinje to klupko da se raspetljava i vi dolazite do Makedonije gde se navodno nalazi dečak koji se je Benjamin Beriša, ali tako? Derviš i Benjamin. Da, koji se tamo nalazi, vi saznate na kraju da je on u Švajcarskoj, ali tako? Da. E sad ovo je nešto interesantno. Ja ću pokazati prema kameri, ovo su, ovo je dakle izvodi umrlih, dakle, beba, ali tako? Da. Iz bolnice u? Narodni front. Narodni front. Dakle, pored svakog piše potpis da je neko umro, ali tako? Pored vašeg deta potpisa nema. To je ovo prazno mesto ovde koje pokazuje. Nema doktor, nije potpisao nijedan doktor. Nije potpisao nijedan doktor da je dete umro. Nema potpisa doktora. Da su tvrdili da je umro. Znate li imena onih koji su vam rekli da je dete umro? Ne znam imena. To je bila doktorka koja mi je rekao 6.11.86. da mi je dete umro. Ja sam njeno ih zapamtila, to neću nikad zaboraviti, ali njeno ime ne znam. Sad ovo nešto, Ana, je li inače običaj da se ne potpisuje ovo? Evo, zanimljivo je da kruže te liste po bolnicama. Ima jedna gospođa dole iz Niša koja toliko uporno svoju tu listu objavljuje, pa se sad uspela povezati s jednom majkom. Nijedna od njih dve nisu potpisale tu listu. Znači, tu treba da bude i potpis majke da je obaveštena da je dete umrlo. Znači, spisak umrlih beba na kraju treba da ima potpis majke.
Znači, ona ima potpis, ali to nisu majke potpisali. To je neko našvrljao. Znači, to je redovna pojava. E sad, ovo je nešto interesantno. Dok ne ide emisija, sve vreme na sve telefone stižu poruke. Ja pročitam tu jednu koja je specifična. Da, mnogo stižu poruke. Kaže, gledam emisiju posle ručka i ne mogu da verujem. I ja sam jedna od mnogih, čije dete je rođeno 79. godine, a po papirima bolnica umrla je 74. 5 godina pre. O čemu posjedujem zvanične podatke bolnice, to je potvrde. S poštovanjem, pozdrav iz Kikinde. Hvala na emisiji. Dakle, to smo čuli, to je slučaj s ove. Sad me ovo interesuje. Kaže, Zorica, stupila si u kontakt sa Benjaminom Berišom, tako? Da, preko Facebooka. Koji živi... Kako si došla prvo do njegove... Fotografije. Do fotografije prvo? Koji je po fotografiji sam dobila od privatnih direktiva iz Makedonije. Aha, dobro. Da. E, dobro. Sad, a kako si došla do njegove e-mail adrese i to? Na Messenger sam upisala. Ali to nam je sve detektiv... Da, detektiv nam je sve dao. Detektiv vam je dao. Znači, sve nam je papire dao da bi mi došli do njega. Dobro, a otkud ona laže podatak da je majstor Benjamin živi? To sam ja rekla. To sam ja tako tražila. A, zato samo da bi se došli do imena. Aha, dobro, dobro, dobro. E sad, kako ide da prepiska s njim? Pa ja sam mu upisala... Jesi direktno njemu rekla ko si, šta hoćeš ili ne, ili kao prijatelj? Ne, kao prijatelj sam mu upisala. Pisala sam na nemački, zato što on je živio u Nemačku, a živi u Švajcarsku. I onda sam mu upisala na nemački. Halo, Beni, jesi ti taj Beljamin Derviši što je rođen u Makedoniju? On mi je odgovorio na nemački, jeste. Jesi ti tad rođen, datum sam upisala? On mi je rekao da. Pita me, zašto pitate? Mi se ne poznajemo. Sve to na nemački. Ja sam mu pisala i su ti roditelji Merime, majka, rođena tad i tad, i otac. On me rekao da i blokirao me. A zašto? Pa zato što ja njemu nisam dalje pisala šta ja hoću od njega. Odakle ja njega poznajem. A koliko je trajala ta prepiska? Kratko, ne mogu da se setim, možda pola sata, tako. Ja nisam znala, nisam mogla da mu kažem odjednom ko sam ja. Da mu tako nešto kažem, ko sam ja, koga tražim. A kako se osjećala dok se prepiska? Jesi htjela da napišeš? Direktno njemu nisam. Kako si se zaustavila? Direktno njemu nisam mogla to da pišem. Trebalo mi je vremena da pišem s njim, da se upoznam tako preko toga s njim, da mogu nešto da mu kažem. Ja sam rekao direktno napiši. Šta si napisao? Ja sam pošao. Ne, napiši direktno to i ja. I on me blokirao. I onda sam imala profil od detektiva od cele njegove familije i onda sam napisala njegove ženi. Da. Šta si napisala? Joj se napisala moje ime i prezime, da sam se porodila tad i tad, u Srbiji, u Narodnom frontu, i da su mi doktori rekli da je dete preminulo i da ja imam neku sumnju i da sam dobila neke papire iz Beograda da Beljamin možda je moj sin. Posle nedelju dana ona meni odgovori da Beljamin nije moj sin, da Beljamin liči na svoje roditelje, i želim mi puno sreću u potragu za mog sina. Ja sam je samo zahvalila na to. Nisam znala momentalno šta da je pišem. I ona me posle blokirala. Sad ovako, vidim da ti je teško da pričaš o tome, ali dobro, vraćam ovako. Htio sam tebe da pitam. Kad razmišljaš o tome da ćeš eventualno naći dete, ko je tvoje, kako čovjek razmišlja? On se sad upliče neki život tamo, ulaziš u život koji je potpuno drugačije od onoga i treba nekome reći da si ti njegova majka, da roditelj za koje misli od tog trenutka su roditelji nisu. I da su kriminalci su ga platili i kupili, ili tako? To kad se prevede, to tako dođe. To tako dođe, da, ali to je sad ne... To je ono najteže pitanje na koje treba dati odgovor. Kako prići detetu? Naprimer, ja sam isto radila DNK, kad smo počeli vaditi papire i Zorica je pomoću druga jednoga našla, došla do matičnog broja. Do dečka koji je rođen 20. decembra kad se i mama moja vodi da se porodila. I onda sam ja došla do njegovog broja nekako preko oglasa, gledala sam neke oglase stočarstva, bukvalno. I tako sam našla njegov broj i moj druga je kontaktirao. I on je pristao da radi DNK, uradili smo, pogrešili smo, radili smo DNK
na mamu, nismo na mene. I negativan je. I mi smo se tu stali što se tiče njega. Evo on pristao da da svoje... Jeste. A sad mi interesuje kako te... To ipak i njemu nije bilo lako. E sad mi interesuje ta priča. Ko je razgovarao s njim? On je pristao, ja. On je pristao i kad je došao, kad je moj drug iz Nemačke došao i kad smo trebali da idemo radimo DNK, on se nije javio. Onda je mama, to je bilo decembar, onda je mama rekla pustite da prođu praznici i sve. Onda smo krajem januara išla ja, moja kuma i mama u Pančevo da radimo DNK. Mami je baš bilo pozivilo, ja sam mamu gurnula u kafanu, bukvalno. I išla smo ja i drugarica da uzmemo bris, normalno smo pričali i sve. I DNK je negativan, platili smo DNK, negativan je. Tako da ne želim da se oslovljavamo da je to on i da je to taj. A kakva bi razlika bila da si ti radila DNK? Pa ne znam, malo je sumnjivo majka i sin. Koja majka još traži dete? A ti govoriš zbog toga, a nismo se razumeli. Da. Znači, isi sad sigurna da to nije tvoje? Pa nećemo da se oslovljavamo, e on je taj, samo ćemo na njega da gledamo, idemo. Idemo dalje. Jeste ga upoznali li lično? Da, pa bila sam. Reci mi, kako je razgovor bio? Pa normalno, on ispitivao me kako posle toliko godina. Njegova mama, on je pričao sa svojom mamom. Njegova mama se seća da je te noći, tih dana, da je bila afera sa neke dve bebe. Jer moja mama je otišla u salu da se porađe sa još jednom ženom koja je rodila devojčicu. I isto njoj je probušao vodenjak, a moja mama je priključena na indukciju. I kako se zove, i toj ženi je isto umrla, dete, devojčica. To je peta beba koja je umrla u decembru mesecu 1993. u Sremskoj Mitrovici. Te žene nigde nema. Ni u bolničkim knjigama, ni u matičnim, nigde. Sve smo kopali i tražili. Ta žena ne postoji. Umirala je beba 19. 12. 17. 20. i još jedan 20. Ti žena postoji, a te žene što je rodila devojčicu kad i moja mama što su zajedno otišla da se porađuju, nigde nema. Znači, bili su ferovi, pristali su na sve i majka njega. Znači, zato što je bila sigurna da je to njeno. Da je to njeno. Pazite, to je prvi znak da treba paliti crveno svetlo. Evo, ja sad vas pitam, zašto bi vi bili protiv da vama neko kaže možda su moj brat? Pa možda su... Evo ti DNK da tebi skinem. Ali kad neko a priori kaže, e baš neću, mi imamo takvih dosta slučajeva. Onda znači nešto nije u redu. Jer DNK ne boli. Mi smo zvali sve žene koje ste porađale tih dana i svi se sećaju da je afera sa neke dve bebe, a oni u Mitrovici nisu zabili tu petu bebu koja je navodno umrla. Je li ta beba upisana? Ne, i ja sam nedavno pisala. Sad nema je nigde ovo? Ne, nigde. I pisala sam naravno dopis Sremskoj Mitrovici u junu mesecu da mi odgovore koji je patolog radio, sestra, babica, koja je žena otišla sa mojom mamom u salu. Znate što su mi odgovorili? Ništa. Posle dva meseca, tri čekanja, ništa. Nazvala sam ih. Samo sam rekla kreće Milko, pošto predstavljam u mamino ime. Oni su rekli da, odgovorit ćemo vam, arhivarka bolnice, da, odgovorit ćemo vam, ali ćemo se dopisivati. Naravno, joj znaju da neću stati na jednom odgovoru. I dobila sam u jednoj rečenici da kao zbog vremenskog perioda ne mogu da nam odgovore sa sigurnošću koja je žena koja je otišla s mojom mamom u salu koja je radio. Ja sam poslala odgovor, naravno, da ako ne mogu oni da otvore knjige i sve, nek pozovu nas, da ćemo im pomoći da nam pomognu, eto jednostavno. Jer Sremska Mitrovica, ona ne drži bolnica, ne drži arhivu u bolnici ginekološke knjige i sve to, nego na ginekologiji i to zaključane. To sam nedavno saznala. O arhivu Srema nema knjiga. I to 30 godina. Znam se da kažem, to je relativno malo mesto. Mislim da ne bi trebalo povrediti. Znate se svi, znate i medicinsko osoblje. Šta ljudi, šta oni pričaju međusobno? Da se nekada zgovore sa ovima koji nisu direktni, dakle nisu ginekolozi. Ja znam to boli jednu profesiju celu. Pa znate kako boli kad babica zove nas, mene, ja živim u Rumi, ili nju, dete od juče koja s njih ni porađala i ne zna. Vidite kako lepo priča o indukciji, muka je naterala da nauči. Znate kad nazove žena iz Mitrovice, kaže, znate, ja sam babica, radila sam u toj bolnici, ali meni fali dete. Pa šta da ja kažem? Šta da ja kažem? Ja država moja draga, deci. Komenta se javimo, šta da radimo? Meni je javni tužilac rekao, šta sad ja tebi da tražim rat, to možda na Novom Zelandu, u Americi, postoji snimak na YouTube-u.
U Beogradu, prvo osnovno javno tužilaštvo, tužilac Lidija. Ili recimo žena sudija u Sremskoj Mitrovici, pa se javi njena mama i kaže, znate, moja bi ćerka tražila svoje dete, ali ona sudija ne sme, evo ja ću baba da traži. Znači, ima nas svih vrsta... Čekajte, od koga se plaši? Od koga se plaši? Pa vidite vi da Zorica ne dobija odgovore. Vidite vi šta se kod ovih ljudi desilo. Vidite vi to? Šta to znači? Šta znači to kad su oni, ajde Zorice i Gorane, onako iskreno džumle, koliko ste vi potrošili novaca tražići to dete? Evo, to je jedno jako lepo pitanje, ja i nikad nisam pitala. Od prilike, ajde, probajte da... Ma da ne vidim svati gledaci pogrešno. Svaka cifra je ništa ako nađeš dete. Borba je to, hoću da kažem borba. To je borba, proces. Pa slušaj, 12.000 su nam tražili samo privatni detektivi eura u Beogradu. 12. Na osnovi iz Makedonije. Znači, prilično dosta novca otišlo. Znači, od 2000 do 4. do sada otišlo jedno, pa da ne slažem, ali jedno 30.000. Što smo išli i potplaćivali, tražili i vamo, koliko smo išli za Makedoniju, pa to je sve put košto. Bilo je kad smo došli, dođemo i džabe. Ništa. I vraća se ponovo za Austriju. Samo što dođem za Austriju, detektiv vraća se, ponovo se vraćamo za Makedoniju. Jesi ikad pomislio, bolje sam dao onima 25.000 onim policajcima, pa bi znao ba na čemu si, ili si i danas siguran da su prevaranti. Ali ipak su ti dali taj neki broj. Ja sam sada došao do zaključka da su oni bili realni. Uigrani. Realni su bili i u onom momentu sam mislio da su prevaranti. Ali kasnije, kad smo počeli da istražujemo po imenu i sve to, da to ime postoji, da to sve postoji, ja sam vidio da su oni bili u pravu. I onda je bilo bolje da sam dao njima ti 25.000 da sam skupio. Znači, sam mogao da prodam auto. Kad si mogao, da. To je žalostno. Ja sam mogao auto da prodam. To je žalostno. Ja ne dam da on to kaže. Ja ne dam da on to kaže. Da da, 25.000 dobije ime svog deteta u državi, koja ima i sudiju i policajca. To je stimulacija organizovanog kriminala. Hoćemo to. Hajde, ja ću prodat kuću i stan, pa nek se javi na licitaciju, ko hoće zna gdje živim, daću mu stan da mi nađe dete. To se tako radi. Znači, ne smemo ljudi to dozvoliti. Ako mislimo da imamo državu, ako ne mislimo, onda dajde se raziđemo, da ugasimo svetlo. To je ta grupa koja je radila. Znači, ali ja da nisam, ja se kažem što sam bacio to. Ja bih našao sve i bio bih miran. Ne, to ni za Boga. E, na primjer, sada je... Ne 25, nego nijedan. Zorica je dala u Facebooku 30.000 eura Belonung, premiju, ko bude to otkrio. Znači, to stoji u Facebooku. 30.000 eura dobija, ko kaže informaciju gde je to dete. Ako se to dokaže, to dete. Ako se dokaže DNK analiza, znači 30.000 dobija na konto. Čim se dokaže, dobija pare. A kako je... To u Facebooku ima. A koja je ova adresa na Facebooku? Nemojte to, nemojte to. Zašto da ne? Ako neko zna dete koje je rođeno 3.11.86. romsko dete, ja tražim moje dete. Nek mi pomognu, bit ću im zahvalna. Kad dobijem DNK analizu, 30.000 euro, dobijaju. Pa ima u Facebooku. Ima, to stojimo iza toga. Šta se, kako vam se sve preozvao javiti? Sa parama su uzeli dete. Sa novcom su kupili moje dete. Sa novcem mogu da kupi moje dete nazad. Ako ima nekoga da se kaje. Ako ima nekoga ko neko zna. To je vidio onaj crnjak. Kaže... Gledaj, neko zna samo istinu. Nama ponuditi tu decu da kupimo po pravu preče kupovine. Da, strašno. Strašno. Ali gledaj, Ana, on sad je da zna istinu. Ne mora da kontaktira s nama. Mi to ne tražimo. Znači, da zna samo istinu šta je se redno. I vi hoćete da znate da li je živo. Da, je živo. On je živo, to je... To stoji, to je 100% živo. Znači, tu i nema, tu i stoji, to je dokazano, po papirologiji stoji da je živ. Znači, to stoji. I po mojim osjećanjima. Znači, to stoji. Znači, šta? Znači, ne mora on sama sada kontaktira. Znači, samo da zna šta mu se uradio. E, sad, da li će on kontaktirati sama? Da, neće. Pošto mi imamo i čerku i sina. Da ih upozna. Da se ne upozna. Kao što je bio slučaj što je brat i sestra se upoznali, koji su prodati. Isto je taj slučaj bio, to Ana zna. Nisu se znali i onda su se upoznali. A ne, to, Ana, nisu to... To je u Facebooku. Na kojoj misli ima ih puno. Ja, ima i dosta. Na kojoj misli ima puno priča. Ne mora da kontaktira s nama. Znači, samo da zna šta mu se uradio. Eto. Znači, mi ćemo dati i pare i sve. Mi ćemo otkriti to. Mi smo blizu. Ne može da znamo.
Mi smo blizu, znači tu nam treba još vremena, ali blizu smo. Da, to je taj crnjak što je bebi afera i politička, i ekonomska, i kriminalna, i emotivna priča i sociološka ovoga društva. Znači, kriminalna u smislu da je neko zaradio od prodaje naše dece. Od prodaje naše dece su otvorile mnoge klinike u Srbiji. Prvu kliniku u Sremskoj Mitrovici otvorio patolog, pa ginekolog u Rumi i tako da je. Znači, valjali su se... Ne, optužuju bih, ali izvinite, svi smo mi živali u tom sistemu. I vi i ja. Svi smo mi radili za neku platu. Ja sam uvek imala veću platu od njih. Evo, izazov. Evo izazov. Moja plata je od njihova je bila veća za 30 do 50%. Znači, nije istina, pa ste, mi moramo jednog dana progledati. Znači, otvorilo se, desilo se, šta se desilo, i mi sada ponovo, da bi došli do te dece, sad će dati on pare, sad ću dati ja pare, sad će ti isti lopovi otići kod roditelja koji su kupili decu. Pa će roditelji dati više nego ja. Zašto? Šta se njemu dešava ako ja otkrijem da je moje ili njeno dete kod njega? Njemu se ruši sve. Jer njegova mama ne zna da on nije rodio. Njegova mama ne zna. Da. To su deca poturena celoj familiji. Njemu pada sve. Kuma, kuma i mesto i... Ceo život. Ceo život. I znači, ko će dati više? On će dati više. Tako da je. A šta ako je dete, recimo, uzeo jedan poznati pevački par u Srbiji? Recimo, poznati. Ili glumački, ili pevački. Šta mislite kad to dete pokažem ja ovako prstom, pa kažem... Alo, sine, ti si moj, ili čerko, ti si moja. Šta mislite, šta će se desiti s njihovim karijerama, sa svim tim i s nama? Svesni smo mi da u društvu sve pada. To govoriš već na osnovu nekog primjera? Pa, ne pričamo ništa, džabe. A ja verujem da moj brat zna da je usvojen ili odbačen od svojih roditelja. Mislim da misli to, jer je mama nakon porođaja nešto potpisala i uspava. Na tog papira mi nigde nismo našli tragi. Kako misliš, zašto misliš tako, kažeš? Da ti znaš da tvoj brat zna? Sumnjam, mislim, osjećam to. Zato što mama je, kad se porodila, oni su njoj dali jak sedativ i dali su joj papir da potpiše. I rekla su joj, potpiši, samo ti, ona je pisala šta potpisujem. Pitala, ona je, samo ti to potpiši. Ja verujem da je taj papir bio da se mama odreče svog deteta, ali nije se mogla sama odreći. Ona je bila tad u braku. Bila je u braku još i mene kad je rađala. Ona nije mogla sama da se odrekne. Sve žene koje ima fali dete, a vodile su ih kao devojačko prezime. To je vrlo česta pojava. Znači, ne pod muža o prezime, ne pod devojačko. Znači, nema muža, a kad nema muža, ne treba mužu potpis. Jer za davanje dete na usvajanje mora i otac i majka da potpiše. Pošto nema oca, ima samo majka. To mi iz filma, Šaovi. Drinka je potpisala usvajanje svog deteta, a nije. A nije. Moramo krenuti sa Snežanom Bogdanović i izvanrednu ulogu. Jeste, odličan je film. Gledajte ljudi obavezno film Šaovi. Da, znači, mi smo svi potpisali jedan papir. Žao mi je, molim vas da se vratimo na zakon, curi nam vreme. Mi smo svi potpisali jedan papir koji se zove prijava rođenja. Znači, kako je koja zinula i rodila, dobila je to da potpiše. Ali kod mame nije njen potpis na prijavu rođenja. Znači, to smo svi dobili da potpišemo. Kad je Milka izvadila svoju prijavu od rođenja, videla je da tu nije njen potpis. A jeste nešto potpisala. Znači, ako nisi prijavu od rođenja, potpisala su usvajanje. Znači, falsifikovan je potpis na ovom. Da. Tako je, falsifikovan je potpis na prijavu od rođenja koja je data matičar na osnovu koja je dete upisan u matične knjige kao mrtvo rođeno. Znači, da ja ovo sažmem još jednom. Znači, sumnjate da je potpisala nešto da ustupa dete nekome. Tako je. I beba je prijavljena. Ajde vi, ako ste dobili nekciju i ležite tamo... I beba je prijavljena 7 dana posle rođenja, a kao mrtvo rođena se prijavlja 24 sata nakon rođenja. U roku 24 sata su morali prijaviti. Mirka, šta bi ti da recimo da saznaš da neko i da se utvrdi da je tvoj sin? Vidi, ja bi najviše voleo, ali ja ću to doživeti. Ja ne gubim nadu. Ja znam da će moje dete naći i moje Zorici brat. Svi ćemo naći. To nikad ne gubim nadu. Ali samo da to bude što bezbolnije za njega. Jeste da je to sad čovek. To je čovek sad od 26 godina.
To će biti šok. Da. To će biti šok. 33, je li tako? Tu se ruši, znači... Moj 31. 31, da. A to su kritične godine. To su kritične, to se znači ruši odjednom, znači nismo oni roditelji, nego ja. Znači ja sam samo biološka majka, nažalost. Ja sam biološka. Ruši se cijelo njegov do tadašnji život. Ruši se cijelo njegov život, tako. Ali opet, ja bi... Ali ti razmišlja kako bi bila reakcija eventualno? Koliko može da boli ta reakcija s one strane? Koliko može da boli, pa bolela bi... Ipak je on... Ali bi bila srećna, tako? Ja, tu bi... Da saznaš. Osećanja bi bila, znači, prevagnula bi, bila bi ja sretna da ja znam da je to on. Da. Sad da znam... To je poslednja naša želja pre smrti. Da je to moje dete, ali da i on to što bezbolnije prebrodi, da prihvati da sam ja njegova majka. Ali što bezbolnije? Čekaj, Ana, rekla si nešto, bilo glas preko glasa. Poslednja želja... Da saznamo šta je bilo s našom decom. Poslednja želja pre smrti, kažem, da saznamo šta je bilo. Pa bilo šta je bilo, ali da saznamo. Istinu. Istinu. Ali krug se smanjuje. Kad smo počeli, krug je bio ovoliko, a sad se smanjuje. Sad sve više i više dobijamo informacije, istrage i sve to. Znači, sve to što ljudi rade, sve to košta, plaća se, ali dolazimo. Vidite, samom činjenicom da se u Skupštini nalazi zakon, je država Srbija na neki način priznala ovu našu priču. To je velik poduhvat. Zamislite vi da jedna država ili jedna vlast donosi zakon u kome piše... Da se proveri da li je tačno ono što je država rekla. Nama je država rekla da su deca umrla. Znači, proverite sami sebe da li je tačno da su deca umrla. Znači, priznajemo da možda i nije tačno. Možda jeste, možda nije. To je ovaj zakon. Znači, postoji sumnja. Ne, pa se sumnja postoji, ali... Ne, ne, čim kada se proveri, znači postoji sumnja od strane države. Znači, da se već... Ovim zakonom delimično priznaje da nešto nije bilo u redu. Samo Ana, reci mi, šta je dokaz o nečijoj smrti? Kada se tu bude tražiti? Ja samo da kažem, ovaj zakon, ja sam dužna ovako gledaocima, pošto su me neki ljudi obučili, da kažem da smo mi roditelji pravno nepismeni. Dobro, pa svi smo kad uletimo. Da, mi smo pravno nepismeni. Mi možemo da se frljamo sa željama. Ja želim da moj doktor odgovara i da nađem dete. To je jedna divna želja jednog roditelja. Pitanje glasi kako to sprovesti i da li se može sprovesti. Ovaj zakon o nestalim bebama ima jednu rečenicu na početku. Cilj ovog zakona je izvršenje obaveza Republike Srbije. Ta rečenica mi je strašno vređa. Ja bih volila da nema. Znači, nije cilj zakona da ja saznam i ona kao građani ove zemlje gde su naše deca, nego da zadovoljimo tamo nekog. Tamo nekog. I žalosno je što tamo neki o tome više brine nego ovaj ovde. Kako njima odgovara? Znači, ova prva rečenica strašno vređa. Znači, ovaj zakon se zove utvrđivanje statusa. Šta znači status? Status znači da li je tačno da je Milka rodila mrtvo dete ili je rodila živo dete koje živi dan danas. Da li je tačno da je moje dete mrtvo, da li je tačno da je njeno dete mrtvo. Ovaj zakon se ne bavi pitanjem gde je dete, ovaj se zakon ne bavi pitanjem ko je to uradio. Nego kažu ovako, pazite, to su nam rekli u Strasburu. Hajde prvo da vidimo od tih 1500, koliko se prijavi roditelja, priče su vam različite. Istina je da je nečije dete umrlo. Istina je, možda baš moje. Dajte da vidimo šta se desilo tog dana u porodilištu. Da vidimo da li je dete mrtvo, da li je dete živo, ili da li je dete, ako ne možemo da utvrdimo, daćemo rješenje da ne možemo da utvrdimo. Znači, tri varijante nudi ovaj zakon. Kaže zakon kad je dete mrtvo. Ovo je, recimo, evo sad da kažem ovako naglas, jedno, tri, četiri čovjeka koji nisu u vlasti i nisu u bebi aferi, znači nepristrasni ljudi od struke su rekli da je činjenica utvrđivanja smrti po ovom zakonu izvanredna. Ja opet kažem, ja sam laik, pa vidite zašto. Meni su objasnili ovako, zato što je papir o kojem mi pričamo sada. Papir na kome piše umrlo pre nego što se rodilo i tako da. Onda imamo bez potpisa. Da, taj papir se u ovom sporu ne važi. Znači, jedan javni dokument koji je izdala bolnica ne dokazuje smrt te dece. Smrt dokazuje samo grobno mesto.
Znači, ovo sve nije validno, sve što smo pokazivali... Sve ta dokumenta koja mi imamo mrljava i brljava i koja je neko ispravljao ili nije ispravljao, nisu dokaze dete, ni mrtvo, ni živo. Znači, to zanemarujemo. Kako, postavlja se pitanje, kako će onda utvrditi da li živo ili mrtvo? Znači, taj deo je ovde dosta štur, kako je dete živo, to bi možda tu trebalo malo popraviti. Naravno, nas niko ništa ne pita. Šta znači grobno mesto? Grobno mesto znači da je dana tog i tog. Zorić je rečeno da će bolnici hraniti dete, pa pošto si bolnico uzela na sebe nešto. Gde si ga sahranila? Reci gde si ga sahranila. I šta će se onda desiti? Bolnica će kazati, bacili smo u furunu. Ta činjenica da je dete bačeno u furunu nije dovoljno dokazano. Ne može se dokazati, ne postoje knjige, ne postoji pera koje bači. Da, to je strašna rečenica kad se kaže, ali dakle, mrtvo, novorođenče... Znači, može bolnica to da kaže, kao medicinski otpad, kao sečena ruka. Znači, ja sad pričam o idealnim uslovima. Pa evo, mi imamo da je po tim brojem dete sahranjeno, mi odmah sadano nema. U toj varijanti, ako bolnica ne može da dokaže i ako država ne može, odnosno sudija, ne može da utvrdi šta je s detetom, on izdaje rešenje koje kaže, žao nam je, ne možemo da utvrdimo. E, sada, kad ja budem izašla iz suda, ja obraćam ovo najprostije da bi majke koje gledaju razumele. Znači, ja sam bila na sudu i dobila sam rešenje, piše, bravo Ana, tvoje je dete živo. Ja sretna, trčim kući. Šta, kažem, šta dalje? Evo ga, moje dete živo. Ona, recimo, izlazi, ja sad izvinjavam Milki, moramo ići na sve tri varijante. Ona izlazi iz suda i njoj piše, izvini Milka, tvoje dete mrtvo od sad, pa dok si živa, nemaš više pravo da ga tražiš. Završila si priču, odbi. Izlazi Zorica i nosi rešenje na kome piše, izvinite, mi nismo bili u stanju da odlučimo, ne, po svim dokazima, nerešeno. Znači, ja i Zorica izlazimo, ja sretna Zorica, koliko toliko srećna, ona nikako. On nju odbacujemo. Znači, od 1500 spadamo na možda lupam 500 ili 1000. Ovaj 500 odpada. Kad ovih koji su dobili rešenje da je dete živo, oni nastavljaju trku. A trka glasi ovako. Idete u policiju, tražite nestalo lice koje je živo, jel da? Sad nam više ne treba nikakav drugi zakon nego postojeći zakon u državi Srbije na traženju ljudi. Ali, kako ga naći? Sediš tamo neki čika policajac koji će napisati poternicu, okačiti na oglasnu tablu i što ti je, to ti je. Nema dalje možda povezati. To je pitanje koje smo mi postavili u Strasburu i rekli šta dalje. Oni su nama rekli, gubite vreme, prolaze godine. Dajte prvo da vidimo koliko vas ima i da li su deca živa. Ako sud utvori da su deca živa, onda idemo svim silama u potragu za decom. Preko međunarodne DNK baze podataka... Kako vas primaju u Strasburu? Odlično, divno. Pazite, ima jedna scena, ja ću je ispričati. Ja imam 65 godina, nikad nisam bila u Strasburu, nisam ni sanjala da ću u Strasburu. Mi smo otišli, platile su na majke kartu. Znači, nas... Šest se tamo našlo iz okoline koji stanuju i nas troje koji smo išli avionom. Došli smo onako, što bih rekla, šantavi, jer nas žuljela cipela. Znači, to su zgrade ogromne, staklene, portiri, kuriri, laseri. Prolaziš kroz one tunele da nemaš oružje, da nemaš... Znači, prolaziš neku pripremu, a mi onako jadne, bilo nas je strašno i videti. U majicama na kojima engleskom piše, mi smo bili ispred, raširili veliko platno, ceo dan bili na polju, bili su neke televizije koje su nas snimale. Šta je pisalo? Na majicama je pisalo, mi smo majke iz Srbije koje smo došle da tražimo pravdu u Strasburu, nazad je pisalo da smo majke koje smo žrtve trgovine decom u Srbiji. I onda je ekipa koja je nas trebala da primi, sišla dole u hol, nas sačekala. To je jedno posebno... Što bi ja rekla, priznanje. Znači, nisu sedeli u kancelariji, nego su prišli, pozdravili nas i oni su se prema nama poneli. Ja imam osjećaj kao da su njihove mame došle. Eto tako. Znači, jako lepo, odveli nas u salu i onda su nam ljudi rekli neke rečenice. Ja ih tada nisam ni razumela, mislila sam u sebi, aman ljudi, pa kako ćemo pustiti, da li će civilizacija pustiti da se ekipa bandita, lopova i prevaranata prvo uči? Ana, moram ovdje napraviti samo kratku pauzu, pa ćemo nastaviti. Ovo je jako interesantno iz Strasbura,
uvijek sam razmišljao kako nas dočekaju tamo, da li si ono čekaš u redovima ili znaju da dolaziš pa te prije. Došli su u hol po vas, fantastično. Da vidimo, kratka pauza pa se vraćamo. Moram nešto da spitam, nemojte se ne ljutiti, majke. Pošto mi to kad ima ovakve emisije, pa mi kažu neki. Je li moguće da neke žene u prevelikoj želji, dakle, neće da veruju ono što im je napisano i rečeno? Je li vam se to događalo da ste videli... Ja hoću istinu. Da, da, dobro, dobro razumem. Je li vam se događalo to da i vi shvatite da nešto možda nije tako? Pa mi nismo ni tvrdili ni jednog momenta da je to 100% tako. Ako je... A jednako B, a B jednako C, onda je A jednako C. To je zakon formule logike. Tako je. Znači, po tom sistemu, ako uzmete da ti ne odgovara ni pol kod mene, ja sam rodila devojčicu, umro mi je dečak. Šta da kažem? Kud da idem dalje? Ne znam šta da kažem. Šta je tu odgovor na to pitanje? Ne govorim ja vama, govorim, da li imate slučaje da vidite da ljudi od provelike želje... Pa dobro, imamo babicu koja nam daje uputstva i ona verovatno gleda ovu emisiju, uvek se uključi. Ona žena kaže da nemojte, kaže, vući za sobom majke koje traže decu od 500-700 grama do kile. To je nama rekla babica, međutim, mi imamo sestru koja traži brata, ja imala 700 grama, a on imao kilu i 100, on umro, ja živa, tražim njega, žena koja od brega odvaljena. A sad da pitam, šta mislite, kako sad pričamo o zakonu, bit će donet zakon, pošto ste svi uključeni ovo i znate, i vi kad jedete bili ste kod njih, svi ste vezani ste kao familija danas, je tako? Tako je. A šta mislite, ovi koji nas gledaju, koji su muvali ili postali bogatiji zbog ovoga prodavca, šta oni misle ovo sad? Da li je strah ili su dobro uvezani? Pa znate šta, prvo da vam kažem, oni ne odgovaraju ništa. Neće da dođu s nama na turnir, mi ih izazivamo. Znači, to već nešto govori. To su uigrani svi. To su nešto govori. Da li treba dalje pričat? Znači, zašto ovde ne bi sedao jedan ginekolog stariji, ne mlađi? Mlađi će to... Ali ovi mlađi ih i pokrivaju. Mlađi ih pokrivaju. A kad ih zovete na razgovor, što vam kažu? Ja sam pisala... Mami, ni ne možemo ni da dobijete. Mamu su dva doktora porodila. Ja sam pisala i jednom i drugom, ništa mi nisu odgovorili. Mislite da čuvaju kolege, jel? Naravno. Pa što mi ne bi odgovorili? Ja vas pitam, da ste vi taj doktor i da vas ja pitam, recimo da ste porodili mene, jesi ti mene ukrao dete? Šta bi ti meni odgovorio? Da, da, jesam, kako nisam. Pa ima da viču, nisam, do groba će da viču. Da ih pečeš, sečeš. A dobro, aj sad svi, jel vi verujete kako bude usvojen zakon da će se promeniti nešto? Pa se, mi živimo u državi Srbiji. I vi nama sad postavite pitanje koje bi ja vama postavila. Da li vi verujete da ćete dočekati penziju ili ćete slomiti nogu niza stepena? Ja sam već dočekao penziju. E pa onda, izvinite, znači vi nama dajete već jedne pogrešne pretpostavke. To je ono što u ovoj zemlji ne valja nikako. Mi smo stalno u zameni teza. Stalno, pazite, ja imam ožiljak od kuka do kuka. Od carskog reza gde je meni izvađeno dete. Ja samo tražim ovu državu da mi kaže gde je. Tražim državu da mi kaže gde je to, šta je to, gde je to, gde je to. To je državna bolnica, državni lekar, državna institucija, državni matičar, državni policajac, državno groblje, sve državno. I sad ispada da sam, možda ja haluciniram, možda bi mi trebali u tim emisijama pokazivati te ožiljke ili nešto. Mi smo već sad postali malo i besni, i bezobrazni, i razuđeni. Ne bih rekao, vi samo tražite istinu. Mi tražimo da nam se kaže šta se desilo, nije lako s tim živeti. Znate kako, mi sad preživljavamo strahote. Ja sam doživjela i Zorica i njena mama kad smo ušli u Sremsku Mitrovicu i pitala patologa zašto niste radili DNK kad je obavezan. Ne ja, nego to je celoj Srbiji tako. On meni kaže, gdje si do sad bila? Šta si ti sad došla? Pa ste lekar koji treba to da uradi. Patolog koji je i tad radio, a sad je načelnik patologije. On meni, i onda dođe, dobiješ želju da mu razbiješ glavu, ništa drugo. Dobiješ želju da mu razbiješ glavu i onda ja njemu kažem pred svima, Klipane, verovala sam ti onda kad si me lagao. Sad ti više ne verujem ništa. Sad ti više ne verujem ništa. Znači, strašne stvari mi i sada preživamo. Zorica je predala krivičnu prijavu u Sremsku Mitrovicu koja je završila u Beogradu. Prvo, jel? To je mamina. To je mamina prva, a moja druga predata u Sremskoj Mitrovici. U Beogradu završila. Što u Beogradu, pitaj Boga, ona zove, ona se javi, menja glas.
odbija telefonski poziv. Zovite od nedelje, bit će na odmoru, 6 mjeseci, godina, a Zorica uporna, pa je snima. Da pitam drugu Zoricu, a ti snimaš sve, razgovor? Sve. Mislim, što se tiče toga, tako kad je nešto bitno, da. Sve snima. Tebe, Zorica, pošto živiš u Beču, je li ovo priča o kojoj se govore u Austriji, jer se to kod njih isto događa? Za Austriju još nema dokaza da se to desilo. A se pominje? Pa znate kak, 90. neke godine idem nedelju ujutru na posao, uzmem novine koje su gratis, da usput pročitam. Piše u njima, to se zvale novine AOS, ovi iz Beča znaju te novine, piše u njima da je Srbija prodavala bebe za prasa. To su njihove novine pisane. To su austrijske novine pisane. 90. i neke. Zamislite da sam... Ja sam to čitala iz 21. do 16. Non stop. Kad sam došla na posao, pitam kolegnicu, pročitaj, molim te, je ovo istina što piše ovde? Nisam mogla da verujem. Šta se kaže? Ja sam bila u Slovačkoj 4 mjeseca radila. Imala sam neku sitnu operaciju na ginekologiji u Slovačkoj. I pošto imam tu tetovažu, Ljubav, Vera, Nada i datum ratovog rođenja, kad sam išla na previjanje, ginekolozi, stariji doktori, su me pitali šta je to, to moj datum rođenja. Ne znam baš slovački, ali sam im pokazivala i shvatili su... Za krađu beba? Da. I oni su svi, Srbija, da, to je tamo bilo kao ovdje, ne. I svi znaju da se u Srbiji krale bebe, a tamo ne. To je u Slovačkoj. A šta vam kažu komšije za ovu vašu, znaju vaši prijatelji... Pa, ovo za moje samo familija znao. Prijatelji, gde je radim i tako, niko nije znao. Dok nije Ana bila u Beču. Kad došla u Beču? Kad je došla u Beču, ja se vraćam. Mi smo držali na centru ispred Stefan Plaska. Da, Stefan i Ivša. U Beču smo imali majice i dali smo izjave, snimali i na engleskom i na nemačkom. Ali prenela televizija njihova to? Da, što dočekao nas je predstavnik grada. I poželeo nam sreću i rekao je da je sretan što smo odabrali njegov grad za početak naše borbe. To nam je rekao kamer. Ja sam to objavljivala, to je ceo svet video. Puno televizije. To ima na Facebooku isto. Znači, mi idemo po Evropi, mi smo rešili da idemo po Evropi. Kako znamo i umemo, što bi rekao, šantan, ali došantat ćemo. Čekaj, što kažete, finansiraju majke, dakle, koje... Sve sami, sve svoje sami. Evo, prvi put smo, kod Zorice u Beču, smo bili sami, došli, nas 4. Platilo gorivo, uzeli auto, Mirko nas je vozio, oni su jedno večer donali roštilj, ova je jedno večer donala večeru, ovi ovo. Znači mi sami svoje jedemo, svoje pijemo, ali Strasbourg smo morali da idemo avionom, jer ipak prvo bilo je hitno, bitno, ne znamo ni gde je, ne znamo ni daleko je, to je u Francuskoj. A još ovo nešto, pojavilo se nedavno, valjda već prošle godine, da je prvi koji je naplatio 10.000 od države, čovjek je kao iz Zrenjanina, ali ne mi se znaje prvi ili drugi. O čemu je reč to, dakle? Lepo ste rekli, pazite, lepo ste rekli, nije prvi, sad već ima na desetine. Uveliko se naplaćuje. Znači, postoji odluka Strasbura, postoji odluka koja je na 40 strana napisana, postoji predlog zakona Srbije koji se nalazi u usvajanju, koji je izašao iz ove odluke, znači izvede, je li tako? Pošto Srbija nije ovo usvojila, ne ovo, nego ništa o bebama, onda je potpisnica ove konvencije, naša država, bila obavezna da direktno sprovodi ovo u delo. Mimo zakona. Mimo zakona, to su nama pametni ljudi rekli i dokali i rekli, nemojte i čekati, udrite i tražite pare, pa kad budete tražili pare, država će se ozbiljiti i nešto će uraditi. Da kažemo, ko ima pravo da uzme 10.000? Svako onaj ko ne zna šta mu se desilo s detetom. A dokaže se da je uzeto? Ne. Sud se ne bavi dokazivanjem gde je dete. Sud se bavi pitanjem, Zorica, znaš gde ti dete? Jel ti neko pokazao, jel mrtvo, mrtvo? Jesi ga videla mrtvo? Znači, čak i oni koji su mrtvo rodili, čak i oni koji su živo rodili, ako je moje dete od mene odrezano, a ja nisam dobila odgovor na pitanje gde je moje dete, ja imam pravo na 10.000. Zbog ćutanja države. To jest nema grobnog mesta koje je bitno. Nisam dobila odgovor. Ne traži se grobno mesto. Samo nemate odgovor da li je dete odvedeno. Jel ti neko rekao dete je dete? Na tavanu, na tavanu. Znači nema ga. Ako nije uvedeno da je sada. Nema ga. Znači 10.000... Mogu zavisiti kakve osjećaje uzeti pare za nešto za ovaj... Pazite, gadalje osjećaje. Svi smo mi gadljivi na pare tuđe.
a na svoje nismo. Pazite, ovo je isto jedna mantra koja se stalno priča u bebi aferi. On je platio čovek 30.000 evra traženja deteta. Zorica ti 30.000 nema. Zašto ne bi uzela ovi 10.000, pa i ona dala... Ako je pripravila. Pa i ona dala nekom detektivu, ako uspe Goran. Što ne bi uspela i ona? Zašto sada neko ko ima grobno mesto svoje dece, i ko vam je često ovde gost, neće mi govoriti imena, kaže nemojte uzimati te pare. Pa ti lako možeš da proveriš. Uradi eskumaciju i vidi jesu tvoja deca ili nisu. Ja nemam šta da proverim, ja nemam ništa, ona nema ništa, ona nema ništa. Znači, pustite nas ljudi da... Ne, ne, pa pitan, zato što se svašta priča. Znači, to nije prodaje deteta, to nema veze s detetom. Mi ćemo te pare iskoristiti u potragu za deteta. Evo, jedan primjer, ha, nije baš za priču, lično Kragujevac, prednjač. Znači, u Kragujevcu ima naplaćeni ohoho, odnosno donešenih presuda. Ohoho. Kod nas u Vojvodini se isto donose lako, Kikinda, Zrenjanin, Novi Sad. Znači, da je prekidan. Ako ima toliko presuda, i dakle sve, pa da li je išta pokrenuto protiv ljudi koji su radili u bolnicama u tom periodu zbog kojih se donose presude za pare? Ne, kaže, zastareo vam je problem. Zastareo vam je problem, pare ćete dobiti, jer problem vam je zastareo. Ja se moram zamoliti, Zorice, još jednom, dakle, nešto, da iskoristimo emisiju za to. Dakle, ti nudiš pare onome ko ti tačno pokaže da je tvoje dete, ili tako? Da. I to imaš na svom Facebooku, ili tako? Da. I ti ostaješ pri tome. Ovo je, mislim... To ostajem, to stoji. A šta ti kažu prijatelji za to? Jel tebe razumeju uopšte? Da li uopšte vas svi prijatelji... Pa prijatelji, familija razumu. Podržavaju. Podržavaju na tome i svi su za to. Pa šta, kad smo krenuli, bilo je put po tegri. Kad smo krenuli, bilo je, gledali su nas malo popreko. Evo, recimo, ja u mojoj sredini važim za jednu vrlo upornu osobu. Znate kakav je odgovor išao? E, ako je Ana u to ušla, to će proći. Zato što ja nikad ne popuštam. Tako je isto i s njima. Znači... A evo kraj emisije, Zorice, šta bi ti poručila majkama koje još uvek sumnjaju? Ali ne žele, evo, jedna pa će druga Zorice. Evo, ja sam dosta majki ih zvala, na primjer, iz Sremske Mitrovice, 93. godine, dosta majki sam zvala i nemaju hrabrosti da krenu u priču. A zato će pitan, šta je, dakle... Ja želim da im poručim da smo svi zajedno u ovoj priči i da trebaju da skupe hrabrosti i da pomognemo jednim drugima da nađemo tu našu, tu decu njihovu, a i moju, mog brata, da imamo zajedno, da smo imamo jedne druge i da ćemo sigurno ih pronaći. Što nas je više, to smo jači. Jeste vi čuli da je jedan lekar negde optužen zbog ovoga? Babica neka ili... Pa kako će biti optužen kad je krivično delo zastarelo? Ja sam podnosila protiv lekara maminih krivičnu prijavu. Dobila sam odgovor, toliko traljav da je na kraju piše da se ja porodila, ne mama. Šta dalje? Sad recite mi, da li možemo ovo svemu, jeste nikad razmišljali... Nemojte se urediti, da su to greške administracije, onako ljudi otvorde pišu. Da, da, ja bih voljela da vi budete na našem mestu, pa da ja vama to kažem. Ja grešku administracije ne priznajem. Znači, ako sam rodila žensko, hoću da umre žensko. Pazite, Zorica, kad je kopala za svog brata, dogovorimo se mi i kažemo, ajde, Zorica, vadi iza sebe. Da vidimo da li ima greške. Sve sam dobila. Dobila je koliko pari rukavica je potrošeno za njen porođaj. Mama je potrošena za porođaj. Dobila je do tančina, tačno. Iz Novog Sada. Otkud baš kod brata ne valja, ako ne valja. Iz Betanje iz Novog Sada, 95. godine, a neki roditelj dobio je da je poplava uništila dokumentaciju. Sve, sve deci ukradeno je uništeno poplavi, a deci koja su zdrava i živa, mi podvaljujemo arhivi. I tražimo malo za nestale, malo za žive, malo za ove. I znate kako dođe lepo, debelo. I ne čekamo, ne čekamo 15 kao zakonskih dana, 30, nego dobijaš u roku od 5 dana. 5 do 7 dana ja sam dobila dokumentaciju. Kako to objasniti? Greška administracije. Nema greške, ima namere. Namera je bila. To sam teo da kažem. Nema greške. Recite mi, ajde sad ovako jedan... Moj apel, molim vas, preskočit ću moj apel. Država za 100, ovo da popravimo, da malo dodavamo, oduzimamo, da popravimo i da se... Da dobijemo pravi zakon. Zbijemo redove i da vidimo kuda ćemo i kako ćemo, idemo prema našoj deci. Znači, za 100, za 100, za 100. Realno zakon. Ali bez države nema ništa.
Bez države ne možemo. Ne možemo. E, hvala vam, dragi gosti, ali ja imam obavezu prema ovim prijateljima emisije bez kojih možda ne bi bilo ove emisije. Bilo bi. Ne bi sigurno. Naše bi se drugi prijatelji. Ovaj. Dakle, Herbal Fast i Medela, sladite se, skidajte kilograme. Hvala vam, ali da vam kažem... Hvala vam na satima koje nam posvećujete. Da nije vas, mi bi izgubili posljednju nadu. Govorite o Happy televiziji. U Happy televiziji. Jer retko koja emisija objavljuje naša znači, priča. Ako se ikada reši Bebi afera, to će biti zahvaljujući Bebi, ovaj Happy televiziji i njihovim urednicima. Da. Hvala vama što ste bili emisiji, hvala na iskrenosti. Vama želim stvarno, svima želim da nađu dete. Naći ćemo. Pa sad naći zajednički jezik s tim detetom. Kako će živjeti dalje. Evo, poštovani gledalci, bila je emisija Posle ručka. Sutra dan opet emisija Posle ručka u 15 časova i 15 minuta ja ću biti gost. I tema će biti, dakle, počelo je ponovo suđenje ubijenoj Jeleni Marjanović. I neke su potpuno nove stvari izašle na videlu, pa da vidimo o čemu je reč. Dakle, to je nešto što očigledno mora da se reši. Kao što mora se reši, ja znam da je ovo... ali dobro. Rešit ću se. Evo, pošto gledate, doviđenja i prijatno, sad idemo na vesti. Ana, izvoli.